E, drugari, dobrodošli u naš rođendanski podcast, ono... Ovaj 15. decembar, tačno godinu dana od prve epizode koju smo... Svaka čast. ...koju smo emitovali. Trebalo je sa nama da bude i Una Senić, ali nažalost zbog ove epidemiološke situacije nije mogla da prisustvuje ovom događaju. Ali... Dobrodošli u 17. regionalno izdanje Kobasicijade. Mašemo Uni. Pozdrav za nju. Momčilo, malo pre si pričao nešto o ovim alkoholima. Da, doneo sam ti poklon za prvi rođendan. A pre nego što ti dam poklon i pre nego što pređemo na alkohol za dezinfekciju, što spoljašnju, što unutrašnju, samo da ti kažem da mi je jako drago da se nalazimo ovde danas i da mi je jako drago da je tvoj podcast ovo što jeste danas. Hvala kućo, hvala. Želim ti da sledeće godine dobiješ zdravu konkurenciju. To bi bilo dobro, da. Da, a kad smo kod poklona, Snaga Bilja ti je napravila nešto što je malo parfem, malo sredstva za dezinfekciju maski, ruku i dasaka za sečenje. Ovo je rastvor, daj ruku. A stavi tu negde da ne prsnemo u čašu. To je rastvor, hoćeš ti, Marko? Hoću. Kako miriše. Da, ovo su prirodni mirisi, ruzmarin, bor, limun i tamjan. I ovo je uplifting. Aha. Efekat, ali ono zbog čega smo odmah vadili poklon je što je ovako mutan, dakle skoro opalescentan, ne bi smeo takav da bude, jer je korišćen navodno 75% alkohol za rastvaranje ovih etarskih ulja i ovo bi, da je to stvarno bio 75% alkohol, trebalo da bude bistra tečnost, ali nije bistra, dakle... A nije samo ambalaža matirana? Nije ambalaža matirana, evo vidiš... Da. Da nije. Tako da ono što kupujemo kao 75% alkohol... nije baš 75% alkohol, ima ga manje. A koja je firma pravila taj alkohol, ili možemo baš ovdje... Da, Tehnogas, šalim se, ako postoji nešto se zove Tehnogas, ali neka firma jeste, nije, kupljena je u prodavnici uz fiskalni račun. Sram tu firmu bilo. Da. Dakle, ovi za 75% alkoholi nisu to. Da, ne mora da znači, možda su ti koji ti imaš u ruci, stvarno jesu to. Imaš li tu tinkturu da proverimo i ovaj? Da, to možemo vrlo lako. Ali nevjerovatno mi je, znači i na tome su naši da zakinu kao, šta, pa mislim, zapravo ga razbožavaju sa destilovanom vodom. Ja mislim sa običnom vodom, ne trudimo se ni za demineralizujemo i to je vjerovatno mala koncentracija, ali to se vidi, recimo već kad je 67-8, onda bude ovako. Da, i sad kad bismo dodavali 96% alkohol, to bi moglo da bude ovaj eksperiment, onda bi se razbistrilo. Nice. A da li bi 95% alkohol uradio nešto na ovim etarskim uljima? Ne, ništa, onda se idealno rastvaraju u 100% alkoholu, ili glicerinu, ili ulju, samo... Ali nemamo. Samo je fora što alkohol prestaje da bude dezinficijens posle 91%, jer jako brzo isparava iz kože. Znači, on je negde od 30 do 91 i antiseptik. Aha. Ispod i iznad nije. Zato što ima premalo efekta ili prebrzo ispari? Prebrzo ispari, da. Nice. Cool knowledge. Da, nisam razmišljao nikada o alkoholu. Ti si bio štreber, ti si onaj koji na rođendanskim žurkama voleo da priča o hemiji i to. Ne, o hemiji. To je, ja volio bih da jesam, ali nažalost nisam. Za mene su hemijske jednačine, bukvalno sam u fazonu šta... What? Koja logika između u ovome, kao... Znaš, kako ovo razumete uopšte? Znaš, nisam nikad, imali smo neku ludu hemičarku. Zvali smo je Dana. Mnogo je bitno do ono toga ko ti prenosi znanje, da li ćeš to znanje usvojiti kao ovo je nešto što mogu da naučim ili ovo je ajde, mani me ono. Da, imali smo neku hemičarku Danu koja je očigledno imala nekih psihičkih problema. Nesuglasica. Recimo, tako nešto. I onda su, mogu da kažem, ti časovi bili prilično besmisleni, znaš.
imala neke silne fobije, mislim, ili, ne, ili, ili neke manije gonjenja možda, da su, tako, ne, tako nešto. I onda kako su, se to manifestovalo u mene? Ne, nego zato što, pa ne, pričamo, kao, znaš, nego, i onda, imala je izvesnih psihičkih problema. Da, diskretno pogledajmo čoveku. manije gonjenja, mislim, da su u pitanju. Nemam pojma, bili smo klinci, čoveče, 13 godina, 7. razred osnovne škole kad dobiješ hemiju, ili tako, te neki 13 godina. A čoveče, ja sam imao nekog profesora hemije u srednjoj školi koji je imao neke svoje bubice, ono. Bio je jako vezan za broj 37 i tako nešto, ono. Pošto 37 puta 30, to je 11, pa onda kad ga još množi sa nekim brojevima, opet izlaze neke. I posle se ljudi žale na online nastavu, to je zapravo super stvar, nema nikakvih manija gonjenja, ništa, kod kuće si na sigurnom. Udruženje ljudi koji prate paranojke, da, ne može da dođe do izražaja. Pazi, manija gonjenja nije proganjala nas, nego nastavnicu. Kako se to manifestovalo u, na primjer, hemijske jednačine? Pa nismo ih radili, znaš, zato što mi smo 90% vremena nismo imali nastavu jer uvijek se smisli nešto zbog čega se nastavnica prepadne i onda ona ode sa nastave i mi nemamo čas. I to je tako funkcionisalo. Okej, okay, okej. Okay. Zato nema nekih vrsnih hemičara iz vaše ekipe. Ne, mislim da nije ni jedan izašao iz... Ni jedan hemičar ili hemičarka se nisu izrodili iz više generacije koje su išle u našu osnovnu školu tu, ono. Topic. Definitivno. I imali smo, mislim, ono, priličan broj nastavnika koji su imali, pazi, to je opet, to su posleratne godine tamo, 90. naš... A koja je škola u pitanju? E sad, da otkrijem školu. Išli smo na Voždovcu, To je dovoljno. Voždovačka neka. Voždovačka neka, znaju, ljudi iz generacije znaju... Tu negde u Beogradu. Tu negde u Beogradu, tako je. I imali smo, recimo, ja sam od uvek želeo da biologija, recimo, bilo nešto u što sam bio zaljubljen. Kako smo mi caricu imali biologičarku? Ja baš nisam. Na to, ono, meni je... Ja i dan danas se sećam njene, ono, Vera Ćimović se zove. Kaže, Indijanac gleda belog čoveka kako odmah posle obroka ide da pere ruke, kaže, glupi beli čovek. Kao, umjesto da iskoristi, na primjer, tu mast od pileta sa ruku, da kao svoju kožu, ono, nahrani time, on kao, skidam to sa sebe. I sećam se neke epizode da sam ja tako jeo neku piletinu i sad bilo je leto i možda sam malo ja tu izgoreo na suncu i kao da sam onda iskoristio, Bože moj, po sebi, da su to meni neki prijatelji i zamerili, koliko toliko. Osećao si se napečeno pile, brate. Pa nije da su me ljubili tu ili to. Smo bili zajedno na letovanju tada. Ne. Jesam ja taj prijatelj. Ne, ali da, to letovanje je imalo isto neke zanimljive. Neke detalje možda nećemo otkrivati. Nećemo, ne. ne bi bilo dobro ni po koga od nas ovde. Ne znam kada je sapun otkriven. Ti to možda bolje znaš. To je jako davno. Mislim kao, ali koncept dezinfikovanja ruku i ono, znaš, ja mislim... Ne, jako davno je postojao sapun, ali se nije koristio za pranje ruku često. Tek negde to je početak 19. veka, ja mislim, ili čak i 20. Dakle. Da je bilo, da smo povezali bakterije i to. I masovna umiranja trudnica na porođaju su se dešavala zato što lekari nisu prali ruke i misli su da je to banalna stvar. I to je zapravo spoznaja da postoje bacili oko nas i bakterije. Za šta su se koristili sapuni onda pre toga? Pranje veša, koristili su se i za, naravno, kupanje i tako dalje, ali su se ljudi ređe kupali. Mm-hmm. Ima ta, ona čuvena španska kraljica Izabela i Fernando, oni što su proterali Mavare iz Španije, ona se kupala jednom u životu. I nije joj se svidelo. Ne, kao i kupala se da preudaje i kao to je dosta. Tako da evo, ovo te častim, mužu da, moj. Da. Sad i više nikad. Zapamti ovaj dan. Da. Ja, brate, to je možda još... A ste pravili iz hemije sapun? Ne, ali znam da je ono pepeo i mas. Pa, to je stvari živa soda i mast. Pepeo je kalijum hidroksid, a ovo je natrium, može bilo koja soda i masnoća i dobiješ, mislim, saponifikacije, dodaje se ova natrium hidroksid, obična kuhinska so koja se staloži i dobija se vrlo jednostavno sapun. Nice, nice. Mi smo to imali praktičnu mastu. A koju mast?
Sinska je najbolja, ali možeš da koristiš i biljne masti. Ja. Palmino se koristi. Kokosov zejtin. Kokosov. Da, nego, ja se odmah setim filma Fight Club, razumeš, i ovi koji kradu masti iz centara za liposukciju. Da, imala je neka super priča o... Napravi svoj sapun. Da, ne, nego Crna hronika Vlaška, u kojoj je neka žena ubila svog muža zato što je nije odgovarao, a ona je onako bila alfa u porodici, je jednom trenutku se pobunio i onda su ona i ćerka ga ubili i nisu znali baš šta će za telom, onda su tela skuvali sapun. I naravno otkriveni su tako što je neko, posle su te sapun prodali, jer zašto, šta će s tolikim sapunom? I onda je neko našao nokat u tom sapunu i onda se klupko odvilo i tako. O jebo, mislim, naš... That's deep. Ne to, nego kao našli su nokat u sapunu, okej, ali... I ti posle imaš problem sa profesorkom hemije. Ko zna kako je taj nokat izgledao, verovatno izgledao jezivo, znači nije verovatno bilo naš ono isečeni deo nokat, nego brate, ceo nokat, znaš, kad ti vidiš ceo nokat. A, možda je da, ako je ceo nokat bio, onda možda posmiješ u šta se ovde desilo. Da je kao bio ono parče isečenog nokta, kao vidi, neko nije se baš pridržavao higijenskih. Da, to bi te malo izgrebalo, jao. Jao, fuj, sva sreća pa ga ne jedem, kao, znaš, da nađeš nokat u supi, znaš. Nije isti koncept, potpuno. Ne, pazi, ja ne znam da samo ukupno za godinu dana imali 3 časa hemije da su se desila do kraja, tako da nismo ništa pravili na časovima hemije, nismo ništa učili na časovima hemije. Ne sećam se da smo imali jedan koristan čas hemije za celu godinu, tako da o hemija je zapravo jedna od onih stvari kojima apsolutno ništa ne znam. Jedva sam popamtio delove periodnog sistema elemenata i to je, tu se otprilike moje znanje završava, mogu Skandinavku da popunjavam i to je sve što ja znam o hemiji. Ovde. Čekaj, zar nisi ti ženjen? Koja glupa fora? Nisam siguran da se mi razumeo. Ni da je fora. A kao, Skandinav kuda popunjava. Fore! Badum teš. Ali smo na domaćinstvu pravili pečate od krompira, kao naš, eto, sa otprilike moje praktično znanje iz škole završava. Osnovne škole, do duše. Tako da... Ne znam. A što se tiče biologije, imali smo tu čuvenu žabarka je bio nadimak, koja je, ja mislim, bukvalno do skoro predavala u toj osnovnoj školi, koja je imala koncept, uđe, ono... Izađe i gotovo. Otvori dnevnik i svi se odmah tresu, razumeš? Znači, ili će da ispituje, ili će da diktira. Ne znam šta ti gore od ta dva. Jer kad diktira takvom brzinom da ti ruka otpada... A uvek je zahtevala kada se zna od slova do slova onako kako je izdiktirala. Znači svaka rečenica. Genijalna jedna nastavnica. Da, pristup nastavi. Da, vrhunski pristup nastavi. Tako da ja sam apsolutno svaku želju za biologijom izgubio taj dan. Znaš da dolazimo, sad, ja nikad neću zaboraviti, 5. razred osnovne škole, ja se strašno radujem biologiji. Znaš, baš se radujem biologiji. Tad smo gledali one sve moguće prirodnjačke emisije, sam upijao, gledam premijeru, pa čekam reprizu, pa gledam reprizu, pa mi je mama kupovala knjige, pa svašta nešto. Pa i onda evo na poklon to, pa sam kupio kao klijent, to je možda jedna od prvih knjiga koje sam kupio, skupio sam Lovu za onaj Bremov Život životinja, ono srpsko-hrvatsko izdanje, jednoga zapravo iza tamo, samo je pocepana korica iza aviona, vidiš, jednoga taj Bremov Život životinja, to knjiga ima 30, svi imaju tu knjigu, 30 godina ima ta knjiga. Da. Ja sam naučio bukvalno na pamet celu knjigu, znači sve ono... Jel te ona to terala? Ne, ja sam kao ono iz radoznalosti, znači. I onda sam čekao da ta biologija počne u 5. razredu osnovne škole i brate, samo te uladila. Ulazi žabarka, ovako, mrkog pogleda, dnevnik, znaš, isproziva ko je tu i krećemo, piši. Zglavkari, znaš ono, idemo, rkete, sve što sam dobio od tih časa biologije, ono nabildovan, ovaj mišić kod malog prsta od pisanja, da, od diktata, tako da nije mi baš bila korisna ta osnovna škola, nimalo. Pa dobro, koncept školstva kao takav je malo ono, prezastareo. Malo? Pa na, ja ne, uopšte nisam imao takvo iskustvo, to vjerojatno zavisi od škole do škole, nama je baš bila osnovna škola super i boga mi gimnazija je bila... Odlično, možda to ima veze što sam ja iz manje sredine iz Užica, pa je to možda drugačije bilo, ali tu je bio učiteljski fakultet, postoji u gradu, onda su stalno studenti dolazili da polažu ispit držeći čas kojim je kao
završni neki rad, nešto. I onda smo stalno imali te neke interaktivne časove i tako, bilo baš zanimljivo. A mislio sam da ste profesorku zvali žabarka jer ste radili disekciju žabe. Mi smo to radili recimo iz biologije. Te bro, jedine žabe koje sam do tada u životu video su bile ono zgažene na putu i to je to. Da, sad ne znam uopšte kako bi to prošlo sa ovim društvima za zaštitu životinja, ali žabe mora bude živa i onda ti špenadlom probodeš tu kičmenu moždinu i onda se ona parališe i onda, mislim, nisam baš siguran koliko bi to danas bilo pet friendly. Approved. Da, bilo approved, ne vjerujem. Ne, pa kao oni neki ortaci iz ovih krajeva koji su otišli u Central Park i raspalili šta? Prase na ražanji, vrti, bajo, i naravno dolazi Murija kao gleda ih, šta radite, niste normalni, ajde u stanicu sa nama i kao, dobro sve, ali odakle vam prase? Kako odakle, pa iz pet shopa. To je bejg. To je zapravo bejg. Brate. Pa znaš, nemaš tamo u slobodnoj porodi da nađeš prase, ono, da ti imaš da ga staviš na ražanje, ali... Jel nema, brate? Ne. Stvarno. Nema. U Americi nema kao da se kupi prase. Mislim da ne. Samo imaš istranžirano i sad najveći deo je, recimo, ne znam, četvrtina. Ali mislim da... taj koncept celog u Americi, gotovo sam siguran. Ma snašli se, baješ. Nisam siguran, možda u Njujorku, ali sigurno negdje. Ti imaš 50 saveznih država, mora postoji pravo. Ne, sasvim drugo kad ti imaš svoje životinje, pa onda čak i to ne znam kako funkcioniše. Posebno što znam da oni u Americi imaju ogroman problem sa divnim svinjama, ono, koje se tamo razmnožavaju kao nenormalne. Ono, izdaju dozvole za rokanje, ne, lovačka sezona. Ne, to sigurno sezona. Lovci, ti ljudi koji imaju svoje životinje, ali ti da odeš u prodavnicu i kupiš celo, to znači nema. Nisam imao pojma, jebate. Mm-hmm. Ne znam. Ja znam za priču kad sam snimao dokumentarac o ovim crnogorskim dinamitašima. Mm-hmm. I onda smo upoznali tog nekog lika u Sutomoru koji je želeo da ostane ono zaštićen, jel te? I pričao nam je o prijatelju, pošto je dobio neku robiju za neke druge stvari i onda je da bi pobegao od robije zapalio za Švedsku, znaš. I u Švedskoj je upoznao jednog od svojih ono, drugara dinamitaša koji je tamo blejao i kaže šta mu se desilo, kaže lik je otišao na neko od jezera, pošto tamo ima jezera kako hoćeš i vidio da ima gomila ribe u jezeru, bači dinamidu, što kažu oni, bači dinamidu, pobio ne znam 200 kila ribe, počeo da izloči ribu, sakuplja, je došla policija i gledaju ga, pošto oni tamo nemaju zakon o dinamitima, barem ga tad nisu imali, razumiješ, sigurno, gledaju ga i nisu znali šta rade s njime i stavili ga u ludnicu, brate. jer moraš biti lud da uradiš tako nešto. Jer njima nikad nije palo na pamet da tako neko nešto može da uradi, znaš. Tako da, ono... Sviđa mi se ta kaznena politika, moram da kažem. Da, oni ne reaguju kao nemamo kako da te zavedemo, tako ajde, idi kući, nego kao uradio si nešto loše, ajde, sad ćemo da se snađemo, idi ti negde. Pa, ne, ti negde i ostaćeš duže. Da. Nego njima je te koncept, mislim da je evaluacija, da. Znaš, to, ko, znaš, oni se suočaju. Vide da si uradio nešto loše, zločin, realno, da. Sad ne znaju kako da reaguju, ali reaguju. Kao, ali vide da je tvoj odnos prema tome, verovatno, znaš, negde je kao, znaš, tebi ovo što si uradio okej, okay, kao, znaš. Mm. Kao zanimljivo, ajde mi da vidimo što se ovdje dešava, znaš. Pa čekaj, koncept, mislim, ako koncept, znaš, neko koji prvi bacio dinamit u vodu da tako izlači ribe, znaš, kao koncept, na primjer, instrumenta kao što su gajde, gde ti uzmeš, ono, kozu, brate, izvrneš je na opačke i napuniš je vazduhom i stiskaš, jer kao, ej, evo te, dobar zvuk ovo pravi, ali, brate, ne, zadišem se mnogo, ne mogu da izdržim da ga siram, ne? Kozo moja! Meh! Da, znaš, ono, koncepti generalno stvari umeju da budu veoma fucking odd. A jel to, neko je zapravo ubio kozu samo zbog toga ili mu je ostala ta koža od koze kao neki nuš produkt? Pa da se ne baci. To se davno desilo, tako da ne znam. Ne sjeća se baš dobro. Kao kroz neku maglu. E, čekaj, znoj nam se ova boca ovde, šta je ovo? E, to je ovaj poklon od Snage bilja. To je domaći, neću kažem, Pelinkovac je komercijalno ime nekog, jel da? Pelin, da. Smislio sam druga imena. Mm-hmm. Opa, jedno ovaj, ime bi bilo, recimo, Gorko kajanje. Daj mi čas. Ajde, ali moram upozoriti da ja ne pijem alkohol. Aha, pa dobro, da ti ne sipam uopšte.
Pa možeš ono... Ajde, da... možda, možda probaš samo mikro. To. Evo ga, pa ne može manje. Evo, da, ne, mene pitaš može. Hoće kažeš, prestao si da piješ alkohol? Pa nikad nisam nešto ni počinio. Ja sam ono, naš srednja škola, sam pio neko pivo. Boga mi, pili smo mi u nekoliko navrata... Pa, znaš, nisam alergičan, znaš, da. Nije mi... Pazi, na rođenju si pio. Da, jesam. I videli smo se još jednom posle toga, negde smo bili i pio si. Mm-hmm. Šta je to bilo? Svaka čast. Precizno. Ne, pa znači... mogu u nekim kao važnim prilikama, ono, nisam, kažem ti, nisam alergičan, nego, znaš, ne volim miris, ne volim ukus, ne volim rad, ne volim dan posle, znači i onda šta ja tražim sa da, tom dan pričom. Posle je stvarno užasan, znaš, što smo stari, to više nije samo dan, sad je tri dana. To se zove gorko kajanje. Da. Čekaj, ajde molim te, Vose, hoćeš da nam doneseš molim te vodu, hoćeš ti da popiješ malo? Da, voda bi bilo, pa evo se. A, super. Mare, hoćeš ti da popiješ? Šta? E, hoće i Mare, brate. Buć. Ovaj, pa, bokal i čaše, molim te, izvini. E, ovaj, čekaj, pomirišemo. Neko je to dobro rekao, kao piti alkohol je kao da pozajmljam sreću od sutra. Pazi, to može se kaže za različite supstance, iskreno. Pa može, može. Znaš, može se kaže. Ali, mislim, šta je sa alkoholom zanimljiv jedan podatak? 80% svih ubistava izvrši osoba pod uticajem alkohola. 60% svih ubijenih su isto bili nacvrcani. Znači, oko pola, 50% slučajeva su oboje bili ono kao, će dođi vamo. Šta ti meni dođi vamo. Da, ono, skoro, not a fan. Skoro je bila vest, čitao sam nešto, je li Rusiji kume? Su se pijani Rusi porokali zbog kanta. A to da, to smo pričali. Oni jako inače vole da vode filozofske rasprave u prodavnicama, kafanama i tako dalje, i zbog kanta su se, a popili, mislim da imala i litar votke svoj udeo u tom ubistvu. Ali nije bilo ubistvo. Nije bilo ubistvo. Pucali su, ali nije bilo smrtnih slučajeva. Možda je bio ovaj neki ono malo blaži oblik pištolja. Da. A juče sam video vest, da nije juče, pre neki dan, da je ovaj kada se primi ova ruska vakcina, 2 meseca nema alkohola. Mhm. Jeste čuli za to? Da, jutro sam čitao i razmišljao sam nešto o tome i u fazonu sam, brate, to je neodgovorno. Ja mislim da je to fora. Da, onako, moguće prođe, da, ako prođe. Ajde ovako, ako je istina, onda je užasno neodgovorno da takva stvar bude puštena u promet. Da, Rusima. Ne, oni su zapravo, da, Rusima posebno. Oni su zapravo samo rekli da ne bi bilo dobro piti alkohol, ali mislim da se ništa neće desiti. Jer da uzmemo za pretpostavku da ne smeš da piješ, da to recimo funkcioniše po principu blokatora koji funkcioniše kod bolesnika kod bolesti zavisnosti. Znaš, ti imaš ogroman procenat ljudi koji imaju problem. Hurra! Da. Imaš ogroman procenat ljudi koji imaju problem, koji ne znaju da imaju problem. Znaš? Hurra! E, ajde, živjeli. Ajde, živjeli. E, Mare. Jeli? Živjeli, Voje. Ajde, pa, Voje. Imamo čašu, nam još jedna treba. Ajde. Mare, jel imamo čašu za Mareta? Pa sad će nađemo. Ajde. Ušto, dobar zvuk. Vrhunski, čekaj ponovo. Svaka čast, ajde. Ajmo, 1, 3. Zbog ovoga vredi, znači, pobiti. Ovo je sada ulazimo u onu kategoriju ASMR, kako se, ASMR? ASMR, da. E, još jedan ovaj, kad sam već počeo po alkoholu, ovaj... Ako ćeš da mračiš na žurci, nemoj. Uzmi limunak, Mare. Ovi, neki britanski naučnik, bivši savjetnik britanske vlade na temu droga, sa svojim kolegama napravio je top listu najštetnijih droga. Najštetnijih po osobu i najštetnijih po okolinu. I u sjedinjenoj listi te dve liste, koje je na prvom mestu? Alkohol. Da. Alkohol sa 72 boda. Na drugom mestu je heroin sa 55, na trećem krek sa 54. Znači, kao po individu su oni ocenili i heroin i krek i tako neke droge kao veoma, veoma štetne,
ali po društvo, znaš, nisi čuo da je neko ono zapalio buksnu i otišao, prebio ženu, otišao u teško razbojništvo, ali kao alkohol, it ne, happened. Ne, pazi, ovaj, apsolutno sam saglasan kada govorimo o štetnosti alkohola. A sada da pređemo na prednosti. Da, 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 ima jako puno prednosti. Ja čekam svoj trenutak. ali se ne, ali je živa. Da. Ali se ne bih složio da ovaj da se nasilje nije dešavalo pod uticajem vutre, ona, znaš, samo nisu možda testirani na vutru, znaš, ali kao bilo ih je ono. Debra, mrzite. mrzite. Istina, znaš, ali ovaj, ali sam... Kao sutra ćemo. Ali sam, već sam vidjela svašta, znaš. Sutra ćemo. mada obično, ono, da budem ono iskreni, tu ono politoksikomanija problem, znaš, kao obično su ljudi, alkohol je početno, a onda se tu svašta nakarikira i onda idemo u crveno, pa znaš. Pa čitao sam neku studiju, baš koju je naručila holandska vlada, na temu štetnosti pečuraka. Nisu ih našli. Od 11 smrtnih slučajeva globalno, znači 11 koji su uspeli da pronađu, jedan je overdose od heroina, druga je ono mešano sa alkoholom i dopom, treća je alkohol, ekstazi i ovo, četvrta je ovo, znači već jedno 5 tih smrtnih slučajeva možeš da otpišeš kao naš neregularne ono od samih pečuraka, a ove ostale opet obdukcije nisu utvrdile. Tako da opet naš mnogo. Ja znam za slučaj jedan baš koji je pokrenuo lavinu celu u Holandiji, zapravo devojka je umrla pod dejstvom pečuraka tako što je skočila u kanal i udavila se, ali ona je zapravo bila psihotična i onda je to ovaj da. Pazi, da se desilo ove godine, umrla bi od COVID-a. Da. Da, ona je bila Francuskinja i onda je ovaj Jacques Chirac insistirao da se to istraživanje napravi. Jesu tada zabranili sušene pečurke? Da, sećam se tog perioda. Je li ona samo pečurke tad koristila ili još nešto pojačala? Pečurke, ali je, mislim, bila šizofrena. I nešto. Onda to je, ovaj, to je posebno kontraindikovano. E da, ali postoji, inače, to zvanično postoji kod osoba koje... recimo, pošto se šizofrenija genetski prenosi, ovaj, i onda ona ne mora da bude aktivna o bolest u tvom životu, ona može u nekom životu, da znači budem. Nešto može da bude u životu okidač koji će da pokrene već postojeću predispoziciju. I onda da, halucinogeni to mogu da budu, ali poznato je da se dešavalo i po teškim pijanstvima, pod ono ogromnom količinom vutre, ne znam, pod ogromnom količinom stresa, generalno život, tako da različite stvari mogu da budu okidače, ali mora postoji genetska predispozicija i stvari u tome da to neki baš ono, užasno mali procenat ljudi, nešto manje, da, manje od 1%. U ovoj studiji se napominje kao preporuka da osobe sa istorijatom kao u porodicama ne bi trebalo, ali neosnovano na nekim fizičkim dokazima, da, nisu nema empirijskih, tako je, nisu imali na čemu da baziraju to tvrdnju, jer baš kao naš mada se sad ozbiljno, baš psilocibe razmatraju kao lek i to je recimo u trećoj fazi kliničko istraživanje kao antidepresiv. Tako je. To je, dakle, ajde sada da... I stres i antidepresiv, tako je, da. I posebno koristi se protiv bolesti i zavisnosti, jer ona zapravo zamrači taj put u centralnom nervnom sistemu koji postoji kod bolesti i zavisnosti. I onda u Meksiku u jednoj klinici rade ozbiljne tretmane za prestanak pušenja, recimo. Aha. Sa psilocibama, da ti u kliničkim uslovima ležiš, onda ti oni daju dozu, ti zapravo imaš neki povez na očima, neka muzika, stvori se jedna atmosfera posebno, to bude prijatno iskustvo, hoću da kažem, jer se dešava po tačnom dozom i tako dalje. Pa ne mora da bude prijatno. Pa ne mora, ali u klinici je prijatno. Pa ne mora ni u klinici, zapravo onaš ono što je neko rekao, od dobrog tripa ne naučiš mnogo. ima za ayahuasca, kažu, što je teža noć, to je bolje jutro. Da. To, ti zapravo si, ti, ako ne uzimaš rekreativno, ti si zapravo došao po ono... Po na fight. Na fight. Dođi vamo, Tebra. Dođe tvoj ego i tvoj neego. To jest, dođe tvoj neego tvom ego, kažem. Pa da ti objasnim ja neke stvari. Dođe tvoj ego, nego. bukvalno. A nego je uvek jači. Uš, da. Pazi. I sva sreća. Da. Apsolutno tačno. Znači, kada uzmeš dovoljnu količinu da dođe tog ono, smrti ega, to je baš težak trenutak. To je baš težak trenutak. Pa, zavisi koliko si ono, realan.
Pretpostavka je da si nerealan u tom trenutku. Pa, u smislu... Što bi rekao koliko... moj ortak, ne volim ja pečurke, nešto mi to nije realno. U smislu, koliko si ti sam sa sobom, tvoje viđenje sveta kao tako, koliko se bazira na realnosti, a koliko si sam isfabrikovao to da sebi... Ubedio kao, sebe u nešto tako drugo. Tako je, da sebi olakšaš naš stvari koje su ti se kroz život dešavale. I ako si ti sebe mnogo ubeđivao u nešto što nije tu, naravno da će ti iskustvo na pečurkama biti te, bra, šta je ovo, kako je ovo sranje, brate, nikad više, naš ovo ono, ali u stvari to je zapravo... pozitivno iskustvo, jer te malo suočava sa realnošću kao objektivnom, a ne tvojim konstruktom. Moram da primetim da je Marko prvi popio. Jeste, bravo Mare, hoćeš još malo? stvarno je jako, jako ukusno i baš mi se sviđa, ali ono... Naravno, šalimo se mi, ali inače ovo je potpuno prirodna stvar, nije sintetička. E da, to sam htio te pitam. Osjeća se. Dakle, što se tiče, poredimo sa ono... najpoznatijim pelinkovcem na tržištu, gorkim listom. Znači, ako poznajemo ukus i miris gorkog lista... Čekaj, pelinkovac je drugo piće. Tako je, da, pelinkovac je jedno, gorki list je drugo, zlatni pelin je treće, svako ima ali, svoje... Da, ali oni svi imaju tu neku zajedničku notu pelina, koja se kao i ovde osjeća. Znaš, kada bi neko ko ne zna šta mu daješ probao, bio bi pozorno, ovo je kao neka vrsta pelinkovca. Znači, apsolutno se osjeća... Taj je vibe, hoću znači, da kažeš. Znači, taj je vibe, da osjeća se to... ali odstupa daleko od bilo čega industrijskog što sam probao, znači ne znam, sad da sam neki od onih što se sommelier. Razume, ne, sommelier i to, da, znaš, kao pelinija. Da. Pa znaš šta, ono, kakvi smo stručnjaci. Meni generalno u tim pelin pićima smeta gorčina, koja je i ovde prisutna, ali ovde mi je najmanje smetala do sada od svih tih pića. Da, ali baš je ja volim gorko i ovo je gorak prilično, nije da nije. Da, nego kažem ti, ono, dobra je sinergija. Ali ovde se osjeća, baš oštar alkohol. Jel? Da, mislim, ja osjećam oštrinu alkohola, onu... Ja osjećam, mislim, tajna, otkriću veliku tajnu koju kamera gleda. Razglaženo je čajem od hibiskusa i prirodna boja je ovako, vidite, to je malo kisi više. Ja sam mislio da je limun tu glavni za kiselinu. Ali odlično ide, ima jedna super biljka koja se zove kaloper, to je potpuno zaboravljena. Kako? Cetum balzamita kaloper. Kaloper. Da, to je baš magijska biljka i nju gajem na terasi. Ostale sam sve ubrao u divljini. Ova je baš, ono, ima i ovaj touch 29. novembra ovog pića, u ovom piću. E, a nastavljam s poklonima. Wow, čekaj, kume, da uzmiš malo gutljeg. E, kad smo već... E, kao ima i klopa. Evo, i rođendan. Pau. Da smeš da probaš. Je li ovo moruga? Ne, ni ovo jest. Jeste moruga, a? To je ovaj Trinidad Scorpio Moruga. Čekaj, je li domaća? Da, pozdrav za Mileta Vajkanovića, mog kolegu travara, penzionera iz Ljubovije, koji gaje ove paprike i poslao mi ih je. 1.200.000 skovila ima. Pretpostavljam nisu u ovom vrhu, nego se kreću odavde. Pa pretpostavljaj. Pa mislim... Marno si ja. Vrh nije ljudi. Da, ajde, ja sam je probao... Da, vrh nije ljud. Sad kad se ja zajebem. Nije. Ne, mislim ljudka si ja podnošila. Nije, vjerojatno su unutra semenke i to. To nije milion skovila, ni približno. Da, vrh nije ljud. Nije ljud. Ali ja sam je isekao, pa sam pržio brokoli u toj masnoći. Nisam je uopšte jeo papriku i bilo je baš onako lepo ljuto. Ali nisam jeo papriku, nego samo... Meni je neko poslao Karolinu Ripper. A, jesu. Jedi. Meni je neko poslao Karolinu Ripper i onda sam pravio kuter od pipiripija sa njom. Kuter od pipiripija, Lej. A si me zajebo, kume. Marko, pričaj nešto. Pravio sam kuter od kikirikija sa njom i baš je, znaš ono, teško je odrediti pravilnu dozu. Neiskusno pijem vodu. Da. Ne, treba ti nešto masno. Da, tortu daj. Ljutina, kapsaicin se vezuje za masnoć. Kapsaicin. Kapsaicin. Da, to je ovo što ti sad pravi probleme. On se vezuje za masnoće, mislim, za saturizam. Ulja rastvoran, da. Tako je, tako da ako, ono, i kad jedeš hleb, on ti znači čisto da ti je dugo u ustima, pa te možda hladi tako, ali generalno ono, zašto se pije mleko, zašto... Jogurt, da. Da, zato što te mlečne masti ti se vezuju za kapsaicin, koji ti inače
buni centar za vrućinu. Jeste, jer ti nemaš receptore za kapsaicin, nego sad naša usta veruju da smo mi ono pod velikom temperaturom, da smo se zapalili, da nam bukvalno ono usta gore, zato ono brkaš ako jedeš kiselu ljutu supu. Ljuto. Da li je vruće, da li je ljuto, nisam siguran. Znaš, prvi put kad sam probao, ćale drknuo neke papričice i ljutu supu. Ja srče volio kao... Pa, kao, je ljuto ili je vruće? Ali zato što, znaš, on ti stvarno se kači na te receptore za vrućinu i kaže, goriš, bate, goriš. A i ovaj, zbunjuje nerve generalno. Da. Zato se koristi ova ljuta paprika, zato sam i dobio, kao super biljna sredstva protiv bolova. Aha. To artritis i tako dalje, sve što je povezano sa tim bolovima u koštano-zglobnom sistemu. A i utiče direktno i na naš nivo serotonina. I onda nije ni čudo što sve te nacije koji jedu ekstremno ljuto, Indusi, Meksikanci, svi su hihihi, malo se smeju. Jeste, da, ima, pa, ima onaj kao neki haj svoj da. Ljutina. Da. Yes. Mislim, pazi, i pretrena ljutina služi kao reset, znam. Koga si uzeo, izvini, molim te, što te prekinu. Pa ja sam ovo s vrha. Pa malo, da. Pa ja sam s vrha isto malo pojao. Ja sam, boga mi, lepo pojao. Da. Ljuto je baš. Ovi. Jeste, meni i dalje prži, samo se pravim se normalan. Rastvara se i u alkoholu, malo mučkaj. Ovi. Devojka neka je imala problem od vutre, uzela je malo ono više dimova nego što bi joj prijelo i krenula je nešto da baguje. Ja sam imao neki mega ljut sos, ima mrtvačku glavu na sebi, zove se Pain Maker i rekao, zemi ti malo ovoga. Znaš kako je zaboravila. Stvarno? Da, šukite, fuć. Ništa. Ono što je bilo, nema veze, daj sad ovo problem da rešimo. Šukite, fuć, nisam znao za to. Stvarno da ljutina resetuje vutru, a? Pa, znaš, imaš problem jedan, imaš problem drugi. Mozak se fokusira na... Nadjača i ovaj problem ovim problemom. Opala! To je ono kao, ako te boli ruka, kao, znaš, zvekni se u glavu. Znaš, ako te boli glava, zvekni se u ruku. Ti znaš da sam ja doživeo prosvjetljenje od ljutine. Imam taj isti Pain Maker i sad on ima mrtvačku glavu na sebi i kao, ima mehanizam. Kao ni Blair što ima isto. Mrtvačku glavu. Moguće. Da. Ima mehanizam, onaj kao za decu za lekove, znači možeš da ga pritisneš, da bi ga otvorio. I sad, znaš, on nije dovoljno jak, ako neko upreko sivanja, to se polomi. I sad polomljeno, on ne možeš više da ga zatvoriš lepo. I sad, tako mi stoji, pao je u frižideru položeno i sva vodica da. Koja je mogla da iskapa, iskapala iz njega. Aha. A ostao soc, znači ostalo ono gusto. Mislim, talog. Talog ostao, da. I sad... Ja u studiju sedim, mrtav gladan, u frižideru neki Kinezi od juče. Juče nisu bili dobri kad su bili topli. Ja bez dinara u džepu, kao pa šta ću, ali ajde kao malo da im dam neku foru, da im dam malo note. I zapeklo, naš ono, samo talog i neće. I sad naravno ona filmska scena, ja nešto bacim pogled ovamo i samo čujem klok, klok, klok. Znači, to je ono na vrh noža, evo, ovoliko, ne znam da li se vidi. Ovoliko je dovoljno za taj obrok. Ali, klok, klok, klok je nešto što je previše. I ja sad šta ću, i dalje bez dinara, i dalje mrtav gladan, mešaj. Neće sad da baciš. Pa, naš, misleći nestaće. Mešam. I, to je toliko ljuto da meni od prvog zalogaja kreće celo telo da treperi. Ne. Znači, trese se ovako, titraj, znači nije ono kao od alkohola, ono kad se ceo vibriram, razumeš? A u glavi, livada. Zen, prešao igricu, shvatio sam, ljuto je. I onda, znaš, ono, nastavio sam to da jedem, pojao sam sve sa istim... Ne valja da ostane za prekosu, da Kinezi. I još je, koji su bili ono, loši par juče. Dana posle toga bilo takmičenje, ono, muške suze, što je bilo kao veče u Strogom centru gde se takmiče ljudi u jedenju ljutine. A, čekaj, postoji takmičenje u jedenju bilo ljutine? Bilo je, ne, muške suze se zove. Muške suze, a? ili i muškarci plaču, nisam siguran, ali mislim da je muške suze. I što se desi? Pobedim, jer sam shvatio. Ljuto je, razumeš? Very nice. Čekaj samo da se prođe voda kroz filter. Aha, to da, izvinim.
Tako da ljutina ima zanimljive neke ono. Ja sam properties. Imao, ja sam imao ono, ne mogu kažem transcendentna, ali sam imao ono blizu pa religioznom iskustvu od nekih ljutih stvari koje sam jeo. Jednom sam pojao celu morugu samu i to je bilo ono, znači prvo što mi se desilo, prvo sam počeo da osjećam strahovitu ljutinu u ustima, ali znaš, koja je samo postala toliko ljuta, toliko brzo, da je u jednom trenutku prešao tupost, totalno, kao da su mi je usta, ono, počeo sam prvo da na temenu i sa strane da se znojim i onda znoj počeo da mi kaplje sa nosa, ovako, i onda sam počeo da osjećam bol u stomaku i onda sam počeo da štucam od ljutine. Samo mali ono inside info, ako jedete već neku previše ljutu papriku, što duže držite u ustima, što duže žvačite, jer kao tu će da ode gomila te ljutine, znači da ti ne bi otišlo u stomak, da onda posle ti pravi neke probleme u želucu ili šta god, znači cilj je da je što više u ustima, znači ti možeš sad ovo lako, i malo će ti u ustima biti, sutra. A sutra na izlasku će da bude ono... Teška priča, da, teška priča. Patinja. Ja sam to relativno brzo žvak i progutam i odu želudac i počeo sam da štucam od ljutine. I tad sam shvatio da sam u problemu i onda krenulo takav, u talasima je dolazilo. Znaš, i svaki novi talas je sa sobom nosio stanje u kojem sam ja bio prvo toliko, ono, malo sam se grčio, imao sam, ne znam kako to uopšte da objasnim. Znači, nije bilo ni stanje panike, ni stanje straha, ali je sve drugo počelo da se isključuje, da se gasi. Znaš, više nije bilo bitno gde sam, nije bitno sa kime sam, nekako se prioriteti menjaju i onda ostaješ sam u borbi. Sa paprikom. Sam sa paprikom i svojim telom i onda u tom trenutku kada se sve drugo, kao da zone outuješ sve i onda si kao u nekoj polu između dimenziji. Neko između dimenziji koje kada prođe cela stvar, tada budeš zahvalan tom stanju u kojem si se nalazio. Ne znam, ali ima smisla to što sam upravo rekao? Ima, pa ono, kao što si rekao, ako je teško večer, jutro je. jutro je još bolje, ali kao što sad je... Sad baš s paprikom, da li je jutro bolje, je veliko pitanje. Pa da, to. Ne, jutro je bolje, ali već neki ono kao... Ali posle zavisit bio ritma. Ali posle prve kafe... Da. Au, brate, ja sam mislio da nešto nije u redu sa mnom, znaš. A ti se desilo nekad da jedeš užasno ljuto i da si zaboravio da si jeo ljuto i sutradan kad ideš na WC, da si u fazonu šta nije u redu sa mnom i onda si, jeo sam juče ljuto. Desila mi se zanimljivija stvar. Jeo sam izuzetno ljuto i otišao sam u WC na number one da šorkam i... Stvarno. Pa, znaš, prstima sam pipao i prstima sam pipao. Teška priča. Dobro je da nisi vadio sočeva posle toga. To bi te bilo. Ovo je vantelesno iskustvo. Da, bukvalno. Ti si htio da kažeš o alkoholu neku dobru stvar? Ne. Čekao si svoj. Veto. Alkohol je jedna divna slažnica. Ne, slažem se da ne treba pretjerivati, nije to dobro. Ali kada su biljke u pitanju, alkohol u pitanju, to može da bude koristan spoj, posebno kada su ovako prirodne ove stvari gde se biljke maceriraju u alkoholu, to zapravo... Što znači maceriraju? Maceracija je proces potapanja u neki rastvarač, gde ti dobijaš zapravo tinkturu. Aha. I ovo, gledajte na ovo kao na tinkturu od pelina, podubice, kičice, izopa, žalfije, čubra. Evo, moram da priznam da je jako ukusna, ono, jako nisam... A i korisna je jako, posebno za organe za varenje, za organe za disanje. Možda u količinama koje je Marko popio. Količine, pa nije, jedna do dve, najviše tri, tako kaže naš narod. Na sat vremena. Tu naš narod mudro ćuti, kao na koliko. Proizvoljno odredi, kao kako tebi odgovara. Rkte. Tako da je dobro, posebno u ovim problematičnim vremenima. Tako da, u ovim problematičnim vremenima se vratimo na onu vakcinu. Pod uslovom da uzmemo za pretpostavku da je vest o tome da alkohol nakon uzimanja vakcine, nakon dobijanja vakcine, 2 meseca ne smije da se pije, to je... Evo ga ovo. Ne, pre vakcine ne smije da se pije 7 dana, onda primiš jednu dozu vakcine, onda nešto
30 dana, 30, uglavnom sve zajedno 60 dana, ali generalno mislim da to nema nikakve veze sa konkretno vakcinom, nego s tim da ti se... U Rusiji imaš kao, problem od alkohola. Kao da u Rusiji piju losion za čišćenje lica od krastavca zato što sadrži alkohol. Ali ovaj, ima veze sa tim što to deluje kao neki imunosupresiv, dakle onemogućava našem imunitetu da bude fokusiran i da bude 100% ono, u pažnji. Tako, isto važi i za pušenje ili tako dalje. Znači, prosto trebalo bi da čovjek živi zdravo i da se uzdržava od svega u ta dva meseca da se ne bi razboleo. Eto, to je, mislim da je to bila ideja. Ili isprobavaju samo da vide. Znaš šta je, video sam da se u poslednje vreme pojavilo dosta domaćih proizvođača čajeva od konoplje, kao sa CBD-em. Da. I ovaj... Tinktura ili ništa? ali da je zapravo naš zakon ono toliko ono bez veze da... Ovaj, da je taj čaj praktično ono beskoristan potpuno, s obzirom na to da može samo tipa neke industrijske konoplje koja ima maksimalno 4% CBD-a u sebi. Ja mislim da može da dela taj od industrijske konoplje jako dobro, nema samo... Ali da po zakonu ne smije da ima više od 4%. Pa da. Znaš, kao šta, treba popijem 100 litara čaja. Možda ima nešto osim CBD-a i THC-a, osim kanabinoida što može da se izvuče korisno. Ne, ima 80 kanabinoida od kojih su samo THC je problematičan, ali 4% je enormna količina. Znači, stvarno? Po, da, kako ne, u bosiljku, znaš kako bosiljak divno miriše, u bosiljku on miriše zahvaljujući svom metarskom ulju, ima ga 0,001%. Znači, to što je 4%, to je jako retko da neke supstance u biljci ima toliko. Aha. Šta je onda kad imaš 20% THC-a? 20% je, da, to je, ne može prirodnim putem. Ošamut. Da. Da, vidio sam ja kad sam u Koloradu bio pre nekoliko godina i ulazim u ovaj dispenzer za marihuanu, i vidim ovako, i sad je tamo... Kao zvuči kao početak priče za unuke. Da, da. Ulazi deda u dispenzer za marihuanu. I ovako stoji tegla velika, velika tegla puna vutre, na kojoj piše vrsta vutre, zove se Ray Charles. Mm. I ja pitam ovu ribu. Oslepo sam. Da, ja pitam ovu ribu kao, znaš, kao, zašto se zove Ray Charles? I ona meni kaže, because it makes you go blind, baby. Ja rekao, daj mi to, vrati, da probam, znaš. Šalim se. Nisam probao. nije baš bilo da se oslepi, ali oni tamo šta imaju, onda sam čitao... E, ima rakija da oslepiš. To je ona zozovača, znaš ona smetila alkoholom. To je ovaj... To ono što su ljudi umirali od nje. Pa to, pa da. Kako se zvala? Zozovača. Ili, da, nije, imalo je neko drugo ime. Ja mislim da je zozovača, ali bio je neki Filip Višnjić ili Njegoš je bio na etiketi. Neko što je baš bilo onako, možda je mešan sa zarubicom. A da znam da je nešto na Z. Meni se čini kao da je na M, ali I ain't got nothing. Dobro, mislim, ja nešto mislim zozovača, ali ni ja ne bih se u svoje rođene. Zapravo, na cijel ovaj razgovor treba stavimo jedan veliki disclaimer za one koji naš kao otvorili su sveskovi papir i sveskovi kao, aha, ovo nije bilo tačno, ovo ste lagali. Oni, što bau momente love, kao greške i to. Ma, brate, si lud, znaš šta ljudi radi, ljudi nisu normalni jevot. A dobro, mislim, za sve gramar naciste, pozdrav. Ne, mislim, doba jeste to da se ceni ovaj forma pre sadržaja, ali mislim da je glavna poenta govora da se prenese poruka. Tako. Sad, da li smo pogrešan padež iskoristili ili nešto čak pogrešno imenovali, nije toliko ni važno, ako naš je poenta... Ako smo poruku preneli onako kako smo hteli da je prenesemo. Da, baš to. Zato ne pozdrav, ne, molim te, nemojte se ljutiti ste, ako ste gramar nacije, ono, ništa direktno protiv vas, nego samo onako opšte protiv vas. Sve zavisi od prirode komunikacije opet, znaš, znači kome se obraćaš, kojim povodom, na koji naš, kojom prilikom i onda gledamo formu, na, da li je, znaš, sad, da, ako sedimo i ovde, pričamo i zajebamo se, da, of course, znaš, kao, sve može, ništa ne mora. Da. Ali znaš, ali nije sa svakom osobom isto, u svakakvim okolnostima isto, sve zavisi, znaš. Meni se desilo jednom da sam napisao status na Facebooku
o tome da je ovaj, film Cigani lete u nebo režirao Nikita Mihalkov. Ne znam zašto sam ja to se prebacio da je to tako. I sad kao dobro, da dan je divan da se podsjetimo filma Nikite Mihalkova koji je tako, to je status. I to je sad, ja to posle saznajem, neko je to uzeo, neka vlogerka, influencerka, neka opinion makerka i prenela. I onda se posle ispostavilo da sam se ja zeznao, da to nije, ja kao dobro, pogrešio sam, da, ček da vidim, aha, pa stvarno čovjek, nije. Da, pa, da. Pa kako ti smeš da pogrešiš? Pitanje mi se postavlja, kako mi izmeš? Da, no, o čemu pa ne kao, to... ipak si ti novinar. Dobro, mačko, no, ne pišem baš da, kao, znaš sad, članak za New York Times pa da proverim sve 7 puta, nego pišem na svom Facebooku, a možda sam malo hteo da ovo zeznam. Mislim, znaš... Da. Znaš, s druge strane, ljudi često zaboravljaju da... Ne često zaboravljaju, nego ljudi ne znaju generalno da u svim ono ozbiljnim novinskim kućama ti kao novinar kada napišeš članak, nekoga čekira. Imaš ljude koji se bave fact-checkingom, znači kao imaš pritom agencije, firme koje se bave isključivo tim. Nezavisno od ovoga. Nezavisno od novinara, znači koje novinske agencije angažuju da rade fact-checking, znaš, to je prosto... Proveravaju godine, imena, uopšte podatke, sve, da. Da, znaš, tako da... Mislim, jedna od... Ja ću malo da digresiram, ovaj, tako da... Samo nastavi. Ja ću malo da popijem, da sam digresio. Kume, izvoli. Jedna od najlepših životnih lekcija koje sam dobio, bila je na Tajlandu. Od pečuraka? Ne. Od života? Pa to od Tajlanđanina. Ili od Tajlanđanke. Ili između. Nin. Bio sam na Kopanganu, na mesto koje se zove Top Rock. Čekaj, tamo smo zajedno bili. Tako je, zajedno smo bili na Kopanganu, bilo je i tu nekih avanturica, ali ovo nije jedno od njih. K tome za drugi rođendan. Znaš, kad se zakoni malo oslobode u Srbiji, kao znaš. Da. Mesto se zove Top Rock i to je neki fićka na vrh nekog kamena, na vrhu tog ostrva Kopangan, i stvarno kad odeš tamo pogled je fucking amazeballs, znači vidiš okean ili šta je to, more, nije bitno, i cirkaš neke koktelčiće, možda ima i ovog onog u koktelčićima, nije ni važno, ali put do tamo, ti prvo ideš uz neko kamenje, pa uz neke improvizovane stepenice, pa improvizovane stepenice od kamenja, pa onda nešto uzbrdo, pa na kraju i neke merdevine i stigao si tamo. I sad tamo izbrojali smo, ono, devojke i ja, silazimo dole, dolazimo do motora, sedamo na motor. Fuck. Sad što će? I onda, uz neko kamenje, pa improvizovane stepenice od kamenja, pa kao malo uzbrdo, pa još nešto, pa onda merdevine na kraju. I gleda me ovaj talanđanin, kao, već se vratio da sam. Ja kažem, ba, brate, glup sam, zaboravio sam ključe. On mi gleda, kaže, mi na Tajlandu ne kažemo glup sam. Pa šta kažete? Kažemo, zaboravio sam. Debra, znaš, kako mi je to puta u životu pomoglo? Znaš, ono, krećem sebe nešto da jebem oko ovoga ili onoga, neke gluposti što sam, jesam sjebao nešto, i krenem sam sebe kao, kako si mentor, kako... Ma, dešava se. I ajmo dalje, da, znači, ono, apropo toga, kao, zajebao sam se, kao, jebi ga, zajebao sam se, šta sad, ono, idemo dalje, ono, sledeći put, valjda neću, ono, iako se zajebem, kao... A možda i hoću. Da, iako se zajebem. Nije smak sveta. Da li ste nekad halucinirali straight? Ja sam probao. To se zove, misliš, religiozno iskustvo. Da. Pa ja jes. Ja sam probao. Majke ti... Ja sam probao. Hoćeš da... Hoću da čujem, molim te. Pa imaš onu priču da ako 3 dana izdržiš bez spavanja, da krećeš da vidiš bele miševe, razumeš? I onda sam ja... Ja sam, izvini, mislio sam da je to na ono, delirium tremensu, kao, od alkohola. Pa vidiš i od toga, da. Možeš različitim putima da dođeš do cilja. Do belih miševa. Da, ja sam se odlučio za ovaj, na primjer. Pametnije. I krenem jedan dan, paš, drugi dan, i dogovorim se sa takvom, pošto smo zajedno to radili, kao, ajde, budi ti mene, ja ću tebe, ono, kao, da, ako ovaj, ne izdržimo. I taj treći dan, ne znam da li ono, šta je bilo, u svakom slučaju nije nam taj mehanizam dobro funkcionisao, i zaspao sam, tako da nisam, tako da kažem,
pokušao sam, ali... Istrajao na putu. Da, nisam istrajao na putu. Nisam se posle toga ni vratio tome, ali eto, za dva dana i nešto nisam doživio halucinacije. Bože, koliko lakših i bržih načina da se dođe do ovaj halucinacije. Pa da, mislim, kad već čovjek hoće da halucinira, može to da izvede jednostavnije. Kako? Kako si ti? Pa ne, ovaj, misliš bez pomoći. Bez. Da, pa mislim da je to... To je ovaj, stvar trenutka i ja sam verujuća osoba, to je religijsko iskustvo. Ovaj, zaista i jako je kompleksno i divno. Tako da... A šta kao kroz religijsko iskustvo, šta si radio, čekaj? Da, pa kroz religijsko, bio sam na Svetoj Gori. Aha. I onda je tamo znam kad to... si išao prošle godine. Išao sam tri puta. Da. I ovaj, ali je to jedno vrlo ovaj, neverovatno iskustvo. Sad posmatrano sa mnogo aspekata. Prvo zato što si sa velikim brojem ljudi koji su vrlo različiti od tebe, a svi su spojeni u jednoj zajedničkoj misiji, želji i tako dalje. I ta različitost je enormna, vidi se odmah na prvi pogled, ali ta sličnost je enormna i dolaziš na mesto koje samo po sebi te uvodi u takvu vrstu situacije. Jer ovaj, to su ljudi koji žive, oni prvo računaju vreme po vizantijskom računanju vremena i tamo je 7528 recimo godina, to je postanka sveta. Drugačije se računa doba dana i doba noći. Računa se od kad zađe sunce, to je kraj dana i onda tako ide sat, svi satovi su namešteni na to nešto, 9 sati razlike u odnosu na ovo naše standardno vreme i ti spavaš potpuno drugačijim ritmom, ti ustaješ u jedan noć i tako kad se izmestiš iz toga sigurno i to ovaj, ima veze sa tim, onda jako dugo stojiš. Mm-hmm. Jako dugo u meditativnoj atmosferi, sad to pokušavam da približim onima koji, mislim, nisu opšte verujući ljudi, ali prosto ti stojiš jako dugo, 3-4 sata u jednom meditativnom položaju, koncentrišeš se na jednu stvar. Ti zapravo vrlo lako dolaziš u jedno meditativno stanje uma. I, ovaj, i nije uopšte to slučajno, na tom mestu nastao isihazam koje je zapravo to, da ti doživiš ajde da kažemo halucinaciju, ali možda to nije prava reč, ali ti zapravo vidiš svetlost, mm-hmm. tako što sediš u određenom položaju, ti sediš na jednoj maloj stolici, brada ti je tu i izgovaraš tu čuvenu Isusovu molitvu, udah, izdah, udah, izdah, koju je smislio Grigorije Palama, i tako vrlo ti se koncentrišeš samo na to i isključuješ sve drugo. Mislim, ima, kada bi čovjek to pažljivo analizirao, možeš da doživiš zaista, mislim, možeš da dođeš do objašnjenja kako se to desi, kako se to desi velikom broju ovaj, ljudi tamo, ali ovaj, nalaziš se u jednoj neverovatnoj atmosferi, jer bukvalno, to je bio moj najjači utisak, kao da si vremeplovom došao da, negde. Jer oni neko kaže, ono, Konstantin V, Kopronim, oni si pljunu na zemlju, ko šta bi, kao čovjek umro pre 1200 godina, ono, to je bio car ikonoborac čuveni, ali kod njih je to jako živo sećanje. Na. Ima ta super priča kad kažu otac Sava, to sa ko je otac Sava? Pa kao Sveti Sava, kao da gledaju ko idiota. Tako da te potpuno važe neki drugi kriterijumi i ti se, a još kad uđeš recimo u Trpezariju, Hilandarsku, koje to kao, bukvalno kao Harry Potter izgleda. Mene to mi je bila asocijacija, jer je to nešto što je staro 8 ili 9 vekova oslikano i tako izgleda nadrealno. Jedna je potpuno drugačija ovaj, atmosfera u odnosu na sve svetovno što sam... Ne, ja sam imao iskustvo sa zilotima, ova istinska srpska pravoslavna crkva. Bio sam sa njima na tim nekim liturgijama. Njihove liturgije, brate, počinju ono jako rano i traju fazon 6 sati, razumeš? I to si sve vreme se stoji, sve vreme, baš je ono izuzetno je zahtevno. I onda, naš, na kraju kada se to završi i kad kaže ona aleluja, ti stvarno doživiš katarzu, brate, za početak što je fizički napor gotov, znaš, i ono što stvarno osjetiš neko oslobođenje. Tako da... Ali to, izvini, što te prekidam, telesno je jako uključeno. Da, da, da. Pošto tačno se zna kako ti stojiš da bi mogao stojiš 6 sati. Ja sam inače glup za to bio vrlo. Nisam znao, ja sam u toku svog života shvatio da nisam znao da trčim, da nisam znao da stojim, da nisam znao da hodim. Ja sam tek nedavno naučio da hodim. Bukvalno, pa da. I onda kao, znaš, mene naučio profesor fizičkog u školi, kao naš mora da prati udah, izdah, da ja se zadišem, ne radi se o toj stvari trkačkoj, ovo je bilo to kako da, meni su se slične stvari dešavale, ja sam recimo za hodanje skapirao i tad sam i halucinirao isto, ovaj, zato sam je pitao, kad sam išao sam na kurs Gorske službe spasavanja, znaš, i onda na tom kursu, ovaj, ok, imaš ta vežbališta razno razna, gde je ono, jedna od primarnih stvari je deprivacija sna.
ovaj, i vršenje ogromnog pritiska, tako da tebe slome fizički, slome te psihički, emotivno, duševno slome, znaš, i dovedu te do te, kako oni to nazivaju, tačka pucanja. I kako kažu, oni to objašnjavaju kroz analogiju sa biljkom, znaš, kad slomiš biljku, tako, ali da ostane na jednom ono, na jednoj niti da visi, ona, znaš, kada je prelomiš na dva dela, to je gotovo, ali kako, znaš, ako je prelomiš ovako, pa je onda spojiš taj deo koji zakalemiš i onda još jači nego onaj prethodni koji je bio, znaš, i onda oni tebe zapravo dovode od te tačke da, pucanja. Da bi se nakalemio jači. Ne, nego da tvoj pravi karakter izađe na površinu, gde onda pod ogromnim stresom i pritiskom vide kakav si, da li si timski igrač, da li si spreman da ideš dalje, da li ovo, da li ono, stvarno, izlazi svoj pravi karakter na površinu i onda vide da li si ti dobar da budeš ono, da budeš član gorske službe, znaš, i to je taj princip. Ja nikada ranije u životu nisam, znaš, bio testiran na takav način i onda, okej, ova vežbališta prolaziš i onda ideš na taj finalni kurs koji traje 7 ili 10 dana, zaboravio sam, 7 dana je, mislim, tad bio finalni kurs na Kopaoniku, gde te smeste u taj planinarski dom i, ovaj, i tamo, znaš, tamo se dešavaju ono situacije, ideš rano ujutro od 6 ujutru, vežbališta, pa tu riknjavaš, pa trčanje, pa riknjavaš, pa kratak doručak, pa ceo dana stene, vežbaš, pa onda medicina, pa radiš ono kardiopulmonalne reanimacije, prevoje, saniranja, izmobilizacije i tako dalje, znaš, ono, pa drilovi, a sve što radiš je sranje i uvijek je loše, znaš, to je ono, između ostalog, pa sve što pogrešiš kazne i tako dalje, i onda ideš uveče, onda se to završa, pa onda idete na marševe neki, ono koji traju kilometrima. Tad sam skapirao da napravo ne umem da hodam uopšte, znaš, kao nismo mi na tim marševima trčali. No, da. Ali kad ideš po tim terenima i kad treba da imaš stabilan i dobar korak i onda ima i koji imaš odmarački korak, kad ga ispružiš nešto nogu skroz, ekstenzija, pa da ti se malo prokrvi bolje, pa ovo, pa ono. Svašta nešto ti naučiš u gluposti, ono, kako da uzimaš tečnost, da ne znam, na 2000 metara nadmorske visine tvoj organizam dnevno troši, ne znam, 2 litra tečnosti, samo na disanje, znaš. Bili smo zajedno kad nam je šumar na Tari rekao da stari šumari uopšte nisu pili vodu kad idu u šumu, nego ujutru popiju jednu rakiju i nema vode, jer im se onda ta voda spusti u noge i oni idu to prepodne, hodaju i tek kada su završili sa obilaskom svim, e onda piju vodu, doručkuju i tako dalje. Što je vrlo, ima svoje verovatno neko objašnjenje, ali ova analogija mi je super sa biljkama, da. Pošto zapravo, znaš, kad gušteru odsečeš rep, a mu izraste rep, e to se zapravo dešava i kod biljaka, ne izraste im ništa, ali ti kada odsečeš list aloje, to je radio jedan ruski lekar koji se zove Filatov, onda, i on, aloje je lekovita biljka koja se koristi za jačanje imuniteta, za kožne probleme, a podstiče stvaranje novih ćelija, on je utvrdio da ti biogeni, količina biogenih stimulatora raste ako listove odseče od biljke i ostavi ih 1 do 2 dana u mračnom da stoje, jer tad taj list misli da može da nadoknadi, da regeneriše ostatak biljke i on pumpa svojom nekom, on je odsečan, nije koronom, koncentracija tih biogenih stimulatora je mnogo veća nego kada ga odmah osečeš. Aha. Kada ga ostaviš 2 dana, on zapravo bude potentniji. Nego, tako da, ta analogija je super. Da. I onda smo imali to, kako se oni igraju s tvojim psihom, i onda recimo dođete, ti si, dakle, ceo dan si izmrcvar, znači nije ti ni do čega, razumeš? I onda te uveče smesti na neka predavanja, tipa naš, da i sad sediš u 9 uveče na nekom predavanju sa jaknom, ono, zadžibrili prostoriju, vruće, svi ovako kuntaju, ko zaspi, odmah sklekove svi rade, znaš, i kao, ne smiješ da zaspiš, onda mi je jedan... O, ali bi ja tu radio sklekove sa svi, puno. I onda mi je jedan prijatelj iz žandarmerije koji je tu bio, rekao, da prodao foru kako da ne zaspiš, kao staviš, uzmeš malo vode, staviš u usta i držiš vodu u ustima, jer ne možeš da zaspiš, znaš, i onda ja progutam, popio sam ne znam koliko litara vode do kraja tog predavanja, sve se završava tipa oko 10:30 i oni vas kao ajde sad na spavanje, to nam se recimo u Zlotu desilo, bilo ajde kao na spavanje, idemo mi na spavanje, u 10:30 i oni kažu kao u 5:15 ustajanje, znaš, i ti ono dolaziš, a ono u napuštenoj školi gde nema grejanja, nema ništa, znači tu si ono sve, ono nema prozora, tu promenaš, ti dolaziš tu, legneš u krevet, skidaš ono mokro sa sebe od celog dana, razumeš, to niko se, nema tu tuširanje, tu to ono samo da se onesvestiš u krevetu. 10:30 legnemo u krevet, u 11:15 ulaze kao ding, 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 kao alarm, naš simulacija nestala, 2 skijaša, razumeš, i ti ustaješ i sad kao svi za 10 minuta pod punom opremom, kao naš napolju postrojavanje, ono napolju -10, pada neka ledena kiša, ti si u fazonu, ne znam, sve te boli, izlaziš napolje,
I, ovaj, i oni kažu sad, znaš, kao nestala su dva skijaša, ono, jašim i derim, razumeš, i idemo kao Češalj pretraga 50 km u toku noći pod punom opremom sa čeonim lampama, i idemo kao i vičemo jašime, derime, znaš, i na Koponiku kad smo bili, ne znam ko je to recimo treći ili četvrti dan tog kursa, i sve vreme tada, i ono, stižeš nazad u 5 ujutru, razumeš, stižeš sa toga, mrtav si, ono, popucali ti plikovi, krvare ti noge, znači ti stižeš i, ovaj, i dolaziš na, i na Koponiku i onda dolaziš kao sad oni tebi instruktori govore kako si, znaš, kao sad oni ocenjuju kako vam je, kako vam je akcija bila. Sve je naravno bilo užasno, svi ste naravno bili užasni, nemate pojma, glupi, znaš, ono, driluju te, razumeš, da ti onako umoran, mrtav i sad ti treba sve to da, znaš, da iskuliraš. I recimo treći ili četvrti dan na Koponiku mi u Češlj pretrazi na, da li je to bio Mali Karaman ili tako negde, 6:30, 7 ujutro, znaš ono vreme kad se razdanjuje, ali nije, znaš, nije ni dan ni noć, nešto između je, i svi obrisi, onaj borova šuma i to ti gledaš i onako nazireš da će sada se razdani, počinješ da razaznaješ oblike unaokola, ali je i dalje to, razumeš, neko stanje između, znaš, između dva sveta. Mm. I ja, brate, idem i onako, znaš, na ovaj vođe pretrage, pošto mi moramo da držimo liniju, znaš, svi da idemo u toj Češlj pretrazi i uvek mora da gledaš ispod, pošto je ispod borova koji su pod, koji su grane pod pritiskom snega oborene, pa ispod je uvek ne znam koliko stepeni toplije nego napolju. Znaš, i onda ukoliko tražiš nestale ljude, vrlo često se nalaze tu. Zavuku tu jer je toplije. Ti moraš u tim pretragama detaljno da gledaš da ideš ispod, znaš. I to se, jako se sporo krećeš zapravo, znaš, i mora se držati ta kolona i svi da gledaju i ja u jednom trenutku stajem, stani, i joj vidim, brate, niklovani srebrni auto, neki, ovako ispred mene, bukvalno je kao ovaj ormar, znači, 2 metra od mene, 5 metara od mene, niklovani srebrni auto, i ovako, stani, vidi, i pogledam ponovo, nema ga, i ja skapiram da ja, znaš, i počeo... Neko je kupio pre tebe. I tad sam prvi put u životu zapravo od umora halucinirao. A ovo što sam ja pokušao, samo si ti uspeo. Da, zato što nama nisu dozvoljavali da spavamo. Da, i ja sam pokušao da mi ne dozvoljavaju, ali nije uspeo moj mehanizam odbrane od sna. Ko je tebi pokušavao da te održi budnim? Rtać, telefonom. Ali u najavi postoji fail. drugi način ako ovaj, želite da dođete do nečega što je dosta slično halucinaciji, nije halucinacija baš, ovaj, ali u isto vreme je jako nebezbedno po organizam. To je ono da čučneš dole, udahneš duboko jedno 20 puta, naglo ustaneš i onda ti, da li se pritisnu ovde ili se pritisne srce, znači ovaj, uza zid se pritisne srce i onda ti padaš u nesvest, tebra. Aha. I u nesvesti si jedno 5 minuta ili tako nešto i onda, kreće ovako, bio sam na nekom čamcu, ono, na planini, na skijanju, pa sam pričao sa jednom devojkom, u avionu sam bio, pa znaš, i probudiš se i nemaš pojma gde si, šta se dešava, jedno ono, znaš, treba ti da dođeš sebi jedno, ono, sigurno 20-30 sekundi, možda i minut, jer tebra, izmenilo ti se 74 različita sna u roku od... Posle kažu diši. Ima brža varijanta, znaš, mogu ti pokažem posle. Ima u greplingu ili... Kako ili će se ovo završiti? Ima u greplingu ili brazilskom jiu-jitsu, ima ono, vrlo jednostavan zahvat, zove se Nelson. Znaš, kad uhvatiš nekoga i onda ga zapravo podlakticom i bicepsom stegneš ovde, ta dva, da. I samo ga malo jače, ba to ne treba, da. Vrlo brzo si lako noć. Ima i to neko kolotropsko disanje. Nego ovaj, izlaženje iz ove nesvesti je ovako rezultovalo meni. Znači, jednom sam to uradio, da. Ali, znaš, nije zdravo. Ja sam čuo od likova od tih boraca koje znam da su ti blackouti od davljenja i to u borbama zapravo da imaju vrlo... Razlog zbog čega se bave jiu-jitsu. Da, između ostalog, da, ali da imaju vrlo čudan efekat, znaš, nije samo blackout, nego ono, odu negde, kao, znaš, ono, u klabingu i na žurci, da, moguće, znaš. Da, moguće da je bilo to, da se pritisnu ovde. Vrlo moguće, za ovo znam. Ima te dve varijante, imaš sa pritiskom to i sa pritiskom srca. To za srce nemam pojma, ali za ovo znam da može. Nije zdravo, da se razumemo. No, mislim, ja ne znam za ovo, da, ovde da, ne znam ni za kakve nedostatke. Disclaimer, nemojte da to radite. To sam radio sa ono 20 godina, ne, ako i toliko.
Da, eto vidiš, brate. No. Dakle, reci mi, ovaj, kume, za viš, nismo nikada pričali o tom Hilandaru. Ovaj, mm-hmm. Malo... Ja sam o Hilandaru, ja sam bio i u Grigorijatu, i Simon Petri, i u Esfigmenu. I u... Ja, o, e, Esfigmen, brate, pa da. Tamo su ziloti, ono, tu to su je, ovi stare kalendarci da. Što bacimo otovljaju koktele na policiju i to, brate. Da, to je, ovaj, bila je opsada, da. Ma ne, bila je to opsada Esfigmena, to je poznata priča, to je u Grčkoj bila vez, dugo je to trajalo jeste, nešto. I opsada nije uspjela, trajala je 6 mjeseci. I ovaj, to su, oni su se branili od vojske, potpuno su bili odsečeni. Zapravo sve je krenulo od toga što su on, njima se nije svidjelo kako se ponaša vaseljanski patrijarh, što su mislili da je previše ekumenista i onda su odlučili da prestanu da ga pominju u bogosluženju, što je njihova dužnost. I onda se Vartolomej naljutio i onda je on rekao sad marš napolje svi iz manastira, ovo, ja sam nadležan za ovaj manastir. Oni su rekli nećemo. Jel nećete, nećemo, i onda je on doveo policiju i vojsku, i oni su bili pod, taj manastir je baš na moru, mm-hmm. I oni su bili pod opsadom to nešto, nekoliko meseci, i oni su se branili to, zabarikadirali, branili molotovljivim koktelima, imali su neke brdske staze, nešto, kuda su sa to išli, pa lekove dostavljali, ali živjeli su jako skromno, siromašno i tako dalje, ali nisu odstupili od toga, i to je onaj čuveni manastir na kome piše Ortodoksija i Thanatos, odnosno pravoslavlje ili smrt. I oni su zaista ekstremni, ali su vrlo ljubazni i oni su jako srećni kad neko dođe kod njih, pošto u većinu manastira moraš da se najaviš, mi nismo imali to večer da spavamo, pa smo došli nenajavljeni i onda su nas oni vrlo ljubazno primili. I bili smo, to je... Spavali ste u manastiru? Spavali smo u manastiru i to je jedno od najimpresivnijih iskustava u mom životu, nas 15-orica zajedno u sobi, koja je tako ima recimo 7-8 prozora, i gledamo na more i bura je bila, to je bio februar, zapljuskuje more, tako te zidine srednjevekovne, nice. Koje, da, baš nice. Je ne, onako nevjerovatno, umoran si, ali ne možeš baš ni da spavaš, ima peć bubnjara, oni nemaju struju, mm-hmm. I nemaju ogledala, recimo, u toaletima, tako, i tako je, skroz je... Šta će ono veneti kao? Tako je, bukvalno je veneti fazon, kao što nema potrebe, ne brijaš se... Šta umećeš da se umiješ i bez ogledala i kao... Da, šta će ti? To je to, da. Jako zanimljivo mesto, oni čak tu mislim da imaju više nekoliko staraca, ono starijih od 100 godina, koji tipa ono, jednom godišnje na Uskrs izlaze iz svojih. Mislim, baš je onako jedno nevjerovatno mesto. E sad, ostali svetogorski manastiri ne gledaju baš blagonaklono na Esfigmen. Ali meni je to bilo interesantno iskustvo i prošlo koje se ovaj ljutio. Prošle godine sam bio u skitu jednom zilotskom, jer, ali samo iz razloga, ne zato što sam zilot, već samo iz razloga što oni primaju znam, baš namernike dosta, uvek. Da, dosta prijatelja imam, pozdrav za Vuka i ekipu koji su spavali u manastirima kod zilota. Znaš, i svi su imali vrlo zanimljivo iskustvo. Mi smo napolju spavali, nije bilo mesta unutra. To je bilo za preobraženje kad sam se peo na Atos i to je recimo fantastično iskustvo jer ti to je avgust mesec, jako je toplo i mi sad spavamo napolju tu sad u vrećama nekim, a pored nas su magarci i komarci su nesnosni i tako. I onda odatle smo se kretali i popeli na vrh Atosa gdje smo spavali napolju, na samom vrhu Atosa ima jedna kapela i tu sad nas 500 recimo, bukvalno nema šibicu gdje da baciš, sve se čovjek do čoveka i temperatura je pala na 3 stepena. Znači ja sam bio obučen, ja se ne sjećam, da mi si spavaš napolju na 3 stepena, a došao si kratkim, da. Bukvalno da, i jedno baš a nebo zvezdano, tako izgleda vrlo nevjerovatno. Gledao sam ovaj film koji je pravi Ognjen... Janković iz sindikata, da. O Svetoj Gori jako je zanimljiv, interesantan, bio na RTS-u, to preporučujem svima da prosto se malo upoznaju sa tim svetom koji je zapravo pravi Bizantija, oni se zapravo i dalje smatraju ostatkom Bizantijskog. Da, sjećam se kad je on spremao taj projekat, pričao mi je, tad smo nas dvojica radili zajedno, nekoliko stvari smo snimali zajedno i onda mi je baš pričao se sprema za taj projekat i radovao se tome. Dobro. I video sam da je to bilo na RTS-u, ali moram da priznam, nisam gledao. Da. Morat ću pogledati. Dobro je to urađeno, jako je zanimljivo. Da, i pisao sam tome u svojoj knjizi, izašlo mi je drugo izdanje knjige. Opala, idemo. Aha. Revidirano. Izvolite, jest malo revidirano. Mare, vidiš kako se dolazi u podcast, brate, a? Tako je, moraš da se trudiš. Imam još jedan poklon. Čekaj, bre, polako. Ne, ovo ti je za GSS wannabe.
Opa, samo sekund, aha, ej, šta da. Je, 1037 km biciklističkih i pešačkih ruta kroz Srbiju. Da, jako je zanimljivo, ja bih jako voleo da ljudi se odvažu i krenu po Srbiji. Unutra se nalazi mapa, 36 mapa i QR kodova za preuzimanje na vašem telefonu. Da, jako je zanimljivo, ta žena, Katarina Hiberli je švajcarkinja, koja je došla u Srbiju i ona nam je ovo napravila. Divna žena, svaka je čast, ali malo je sramota za nas što to niko pre pa kao nije, nije uradio. Felix Kanska je ono opisao Srbiju. Mm. Ono, ili Archibald Rice, ili da. Ruta 31 biciklom od Mitrovca do Predovog krsta. A zanima me, to je baš ono zanimljiva tema. A vidiš, na svaku temu ima QR kod sa mapu gde skineš mapu da, i wow. Skeniraš i baš je dobro napravljeno. Moguće da niko od nas nije uradio, nego mora dođe neko. Ne da ja znam, čekaj, ali tako nije sigurno. Je li napravljeno? Ne, napravljeno, da. Jeste. Bravo. Ne, danas pogrešno. Kako se zove? Katarina Hiberli. Bravo, Katarina. Danas pogrešno ne razumeju, svaka je čast, knjiga je besprekorna i hvala je na ovome, nego samo nekako meni se ne sviđa taj podcenjivački odnos koji mi imamo zapravo. Ne znam prema... da li je podcenjivački, nego ona je verovatno došla iz sredine gde je videla još jedno 500 takvih knjiga, u sredinu koja nije videla ni jednu. Da. I ona je videla ono rupu na tržištu gde to, to može da, znaš, jer mi ne opterećeni iskustvom takvih knjiga. Da. Koliko ja znam, ova knjiga je produkt njene čiste ljubavi prema planinarenju i vožnji bicikla. Ne, to svakako ona nije imala nešto tako da kupi u Srbiji. Da. A videla je tako nešto u Švajcarskoj, videla je tako nešto u Austriji, videla je gde god, razumeš? Čekaj sekund, samo sekund, kume. Ova knjiga, dakle, da li je dopunjeno neko izdanje? Nije dopunjeno, samo sam izmenio jednu rečenicu koja je meni lično smetala. A, okej, dakle... Respekt! Kako sam postao putnik i prestao da budem turista sa jednom promenjenom rečenicom, novo izdanje. Nađi razliku, šalim se, nego... zvao me izdavač i rekao sad, kao ta na drugo izdanje, kao loči nešto menjaš, ja kažem moću. A ono, joj, molim te, nemoj. Ja kao, ma kao to može, oni misle da sad hoću nešto slike, prelom da menjam, ali nisam. Ali i u ovoj knjizi mojoj, iako se bavi putovanjima, ja jako volim da putujem i postoje tu jako daleke destinacije, ima nekoliko destinacija u Srbiji, jer mislim da je jako važno da pokažemo da je naša zemlja strava. Pa jeste, naša zemlja je baš strava i meni je žao što me neka ozbiljna institucija, mene ili tebe, ne zove da pokažem kako Srbija možda bude cool. I možda bude mnogo cool. Juče sam završio sa prelomom svoje nove knjige. Ujevo, da. Tako me, to je aktivan. Ova je izašla pre dve godine. Mare, šta ti ja radimo, brate? Nije, ovo je jedna... Osim što plaćamo kirije, osim što halucinirate na suvo. Bezuspešno. Nije, ovo je super stvar, jer su me zvali iz razvojne agencije Zlatibor. Oni imaju neki projekat prekogranične saradnje koji financira Evropska unija. Gde kao opštine Prijepolje i Bjelopolje su kao malo slepo crevo naše zemlje, ništa se tamo ne dešava i tako dalje. I onda su oni odlučili kako da im pomognu da sad naprave neku turističku ponudu, nešto. I onda su odlučili da, pošto tu postoji jako puno divljih biljaka, lekovitih i tako dalje, da bi to možda mogla da bude njihova komparativna prednost. I onda sam ja napravio taj divlji kuvar, se zove, sa receptima od lekovitog i samoniklog bilja, koji bi zapravo i bit će predstavljeni restoranima tamo. To su neki mali porodični restorani, ljudi koji se bave tim godinama, ali da mi malo damo ono percepciju da čorba od koprive možda bude super. A, neki twist na lokalne ono biljke. Tako je, sve od lokalnih biljaka. I koristio sam zapravo ono što je ljudima poznato, što znaju šta je, smalo s nekim detaljima, ali to su generalno ukusi koji su poznati našoj kuhinji, imaju tri menija, veganski, vegetarijanski i tradicionalni. Tradicionalni. Da, ali koliko god nama to delovalo ti veganski, vegetarijanski, da su kao neka pomodna koja je starija i kao fancy wannabe, to zapravo naši preci su više 200 dana godišnje jeli samo namirnice biljnog porekla. Pa zato što nisi imao te, brati, možeš svinju da ubiješ jednom. Tako je, nema meso, to da jedeš sveže meso, to je triput godišnje. Da, to je produkt novog doba, ranije se nije toliko meso uopšte često konzumiralo. Nije se uopšte jelo, tako je. Nego meni je to više kao skraćivanje opcija. Kao, nije mi sad kao da imam nešto protiv vegetarijanstva ili veganizma, nego kao
imaš prosto širi spektar namirnica koje možeš naravno, da iskoristiš za... Ni ja lično nisam ovaj, ni vegan, ni vegetarijanac, ali ovaj, da ne ulazim... Ali mogu da pojedem, da, znači mogu da pojedem u slast, obožavam. U slast. E da, i kad smo kod vegana, ovo ovde što sam donao su veganske... Tortice. Da, dobro. Veganske, raw cakes, njom, sirove njom, njom. Raw cakes. Su ovo one zdrave torte što praviš, ne? Da, kada me pozvala Dejana Popović, moja drugarica, koja pravi ove rock'n'roll torte, ona je došla na ideju da pravi, imamo i tortu s čilijem. Ona me pozvala da pravimo torte sa lekovitim biljkama. I ja kao, dobro, super kao ideja, i ona pravi kao raw, sirove, veganske torte, bez šećera, bez glutena. Znaš, malo sam bilo, me zajebava, šta je torta bez putara i bez jaja, ono. Meni je lično, meni je to bilo malo, i onda kad sam probao ovo, zaista je vrlo ukusno, je, baš je super. Ja sam bio isto za ono, kad sam prvi raw cake probao, kako ovde nema mleka, kako nema sira, baš ono, cheesecake i tekstura i ukus i kao... Čokoladni mus, baš bude bez mleka, baš zvarno je super, nema šećera. Izuzetno. Jako je zdravo, ova je sa kurkumom. Šta je, ova je žuta, verovatno. Da, kurkuma je jedna super biljka. Farbao sam čarape kurkumom pre neki dan. Namerno ili slučajno? Namerno, da pokažem šta Mare, se slušaj, može. Mare, to tebi i meni može slučajno se desi. Momčilu teško ono. Da, okay. Tako da, farbao sam kurkumom čarape, a i to mojom kurkumom i saksije. Pošto kad sam bio na Baliju kod mojih prijatelja... Bravo, care! Ne, da. čekaj, ne, nije care, to mu se slučajno desilo. Ne, slušaj, nije se ništa slučajno desilo. Čekaj, ostalo ti u ziploku, brate. Farmo, polako, ćemo do toga. Ne, bio sam na Baliju kod prijatelja, pozdrav za Mateju i Jelenu, i to smo stali kao da snimim neki klip za moj YouTube kanal Snaga Bilja, i kao neka benzinska pumpa / apoteka / piljara / sve je, tako u Aziji postoji to sve, onako tri gomile, džumbir, krompir, kurkuma, ja kao tu ćemo. Međutim, jako je bio bučan saobraćaj, nije to baš uspelo, kao dobro, nije zbog bio srećan, ja stavim tu kurkumu u kesu i kao ajde ponesem, i ono kao zip kesu i ubacim to u kofer i zaboravim. Posle 2 meseca mi je trebao kofer za nešto, nađe me tu kurkumu koja je proklijala, i ja je posadim u zemlju i kurkumu sam imao veliku, sad sam je vadio i onda sam između ostalog da pokažem da može da se farba vuna kurkumom. Ali imaš još? Ja bih ono probao... Daću ti ovu moju jer je ona organska. Jednu koju sam ja izvadio, objasnim ti kako da proklija, ali držiš u kesi na mračno mesto. Sada ove godine sam sa džumbirom probao i on je proklijao, njega sam posadio, javljam rezultate. Kume, jel ti imaš i dalje onu rutvicu što smo kupovali? Onda? Imam, malo sam stavio i nje u farbu da dobije drugu boju. Nije to rutvi, to je harmalam. Harmalu, sirijsku rutvicu, da. Imam, to ćemo da kuvamo. Daj da pijemo to harmalu, jebote, nismo je pili dugo. To je dobra fora, znaš. Ne. To je biljka koja se nekada, već smo pričali o tome, ali zove se još kod nas i tursko crveno, jer se koristila za farbanje vune u crveno za fesove. Kod nas se zove zrneš. Ili zrneš, tako je. Zrneš. Ili sirijska rutvica. Poznati je harmala zapravo. Peganum harmala je najpoznatije svetsko. Zbog aktivnog sastojka harmalina. Da, jeste. Harmalina to je alkaloid koji deluje kao mao inhibitor. Dakle, on je klasičan antidepresiv, kao kantarion i tako dalje. I onda Izvini, to je ono što ide u ayahuasku, što ayahuasku čini aktivno. To je pola. Zato me verovatno i poznato zvuči harmala. To je pola ayahuaske. Mm. Ili pola neke buduće ayahuaske koje ćemo napraviti sa ovih prostora. Sa mimozom recimo, a? Ne. Moja ideja je kantarion i trska, koren trske. Koren trske, kantarion i harmala. Koren trske je zapravo najbogatiji, ne treba harmala, harmala ili kantarion, ili harmala i kantarion. Aha, kantarion ima istu funkciju. Isto je malo inhibitore ima, inhibitore monoaminske oksidaze, a dimetiltriptamin 2% ima u korenu trske, pa ćemo da probamo to da kuvamo, da vidimo. Koliko ga ima u mimozi? Šta ćete, mislim manje. Manja? Što znam da ekipa kuva DMT od mimoze. Da, naravno, to je sad... Pa ja znam za nekog lika koji ono vadi krastače i maltretira ih i skida sa njih. A da, to je onaj... Kao on radi zapravo samo disekciju žabe. Da, ali to je onaj pet mao DMT, da, to je onaj žešći, jači. Da.
Nećemo da dajemo ljudima ideje da ubijaju životinje. Ne, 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 ovih ne ubija, samo ih ono... Samo ih odere i pusti. Ne, ne, fora tome što je žabit odbrani mehanizam. Maltretira ih, razumiješ, ono, pipka ih ono štapom, na primjer, i ona krene da luči sluzi, on se skine sluzi. Samo pokupi sa leđa, znam, i onda od toga pravi. Ja sam vidio ove... To puši i blesavije. Ali te žabe ne postoje ovdje, brate. Krastače te, bra. A krastača to luči? Krastače, ono skuplju vreću i malo ih maltretira. Znači, me zajebavaš? Ne, posle, maltretira ih mnogo. I posle što se u onaj veštići napitak ubacuje žaba krastača obavezno. Moram da vam kažem jednu stvar. Kupio sam sebi poklon za novu godinu, a to je kazan. Čarobnjački kazan. E, video sam to, imam, video sam ti kazan. 20 litara, znači sljedeće je nabavite žabu krastaču, imamo aparaturu. Fali nam samo baba. Šalim se, napravit ćemo vegansku varijantu. Žabe krastače. Štećijeg napitka, da. A, samo ćemo da ono jednu iziritiramo i da... Da. Nemoj da otkrivaš sve, uzet će nam neku ideju. Ovo je samo deo čarolije. Tako je, da. Bukvalno, vrat. Kao ostatak na Patreon. $5 mesečno ako želite zaznati ostatak. Pa da. Na, to jednom kad ode u etar, gotovo. Znaš, to jedan plati $5, skine, okači online i zbogom. Da. Ali dobro, kako, kako funkcioniše to? Šta je stvar koju nudiš ono, svoje Patreonima? Vidio sam da tražiš ovih dana ono neko ko je stručan za Patreon. Da ti tu pa oko... da, znaš kako? Dakle, trenutno se Patreon svodi u suštini na podršku. Znači na podršku onog ljudi koji prepoznaju određenu vrstu sadržaja, da je ok, da je gotivna, koji prepoznaju da sve ovo, iako delo jednostavno nije nimalo jeftino i da bez obzira na bez obzira na sve oblike zarade, svi moraju da budu apsolutno uključeni da bi celokupna stvar mogla da bude jole održiva, znaš. I onda ima ljudi koji to prepoznaju, uglavnom su to ljudi iz dijaspore, mada ima i ovde lokalnih, ono, hvala vam puno svima koji podržavaju na Patreonu. I onda oni zapravo, ono, zapravo prvi nivo Patreona je ono podrška. Support, znači ono klasičan da, nivo podrške da. I sad ti najmanje što možeš da učiniš za uzvrat jeste da ranije njima daješ ekskluzivno sadržaj premijeru da mogu da vide. Povremeno, ukoliko bude prilike za neke stvari, kao recimo sa tvojim podcastom i to smo radili neki BTS, znači ono behind the scenes koji možda okačiš na Patreon i tako dalje, ali to smo radili možda dva puta samo do sada. Jer potrebno je da dođe do određenog broja Patreona, do određene cifre koju zarađuješ da bi ti mogao da izdvojiš produkcijske kapacitete i vreme zapravo da proizvodiš ekskluzivnu sadržaj za Patreon. Jasno, znaš, jer trenutno mi i ovo ovako kako je jedva postižemo i dosta nas košta sve ovo i onda ne mogu, znaš, nemam kapacitete da radimo još druge stvari. Naprimer, i zato ti svaka čast na ono, rođendanu. Ono, a, hvala, brate. Ljudi ne znaju koliki je ovo trud i rad i napor i zalaganje. Mnogo ljudi, ne samo tebe na prvo mesto, ali mnogo ljudi koji stoje za ovo. Ovo je nama, na primjer, nama dvojici samo par sati koji ćemo provesti ovde, ali ono, pre toga, posle toga, organizacija, produkcija, znači ima. I nije lepo da ljudi rade za kikiriki, mislim, to su, čak i ako su naši drugari, potrebno je da to bude jedan između model ostalog, koji je. Da. Pa naš zbog čega, ono, ti koliko god imao entuzijazam prema nečemu, on jenjava ako nemaš rezultate od njega. Tako mislim, znaš, ono, ipak ova gajba košta, dete košta, znaš, ono, život, da. Fucking košta. Evo, sad sam potrošio neke pare. Mare, kad ga objasni, znaš. Meni je super, Patreon kao... kao model kako bih mogao da sarađujem sa ljudima koji prate Snagu bilja je da vrlo često, ja odgovaram svima na sva pitanja, ali vrlo često ljudi hoće da pričaju sat vremena, pola sata, hoće baš nešto konkretno da me pitaju i tako dalje, interesuju ih neke biljke. Patreon ti je za to dojavio. I onda sam, to sam sad krenuo, i onda se to pokazalo kao dobro. I onda sam prvo malo bio, to, mislim, svima izlazim u susret, ti me pitaš bilo šta ja ti napišem, ali sad smo krenuli, ljudi imaju koji baš insistiraju da se kao čujemo da to bude kontakt i onda evo to... Evo ti Patreon, pa tu me kontaktiraj. Da. Pa da, ili da ljudi kontaktiraju, pa ne znam što podrže sam. Da, znači podrška, kažem, to je prvi nivo. Znaš, drugi nivo je to, kada ti počneš da zarađaš dovoljno, da možeš da izdvojiš produkcijske kapacitete i vreme i sredstva, da proizvodiš posebno sadržaj isključivo za Patreon, to je druga stvar. I treća stvar je što Patreon nudi sad silne neke opcije, ali Patreon nije baš...
što bi ovi ortaci koji se lože na tehnologiju rekli, user friendly. Znači, neophodno je, brate, da neko ko se stvarno razume ti pokaže, posebno što Patreon nudi puno nekakvih opcija, ali za koje su ti potrebne dopunski servisi koje moraš da plaćaš, pa da ih umrežiš sa Patreonom da bi te opcije bile funkcionalne. Tipa, ako hoćeš da radiš live stream na Patreonu, ne možeš samo sa Patreonom, nego moraš da ga povežeš ili sa YouTube-om ako je besplatan, ili ako hoćeš da to bude nekakav poseban live stream koji se plaća, onda ima neki, ne znam, Crowdcast recimo, pa onda napraviš nalog na Crowdcastu, a tu mora da se plaća nalog, koji pritom nije jeftin, nešto $80-$90 mesečno, pa onda razumeš da praviš stream, ali onda imaš druga ograničenja, znači imaš vreme trajanja live streama, pa onda brojeve live streama, znači tako da dosta je kompleksna stvar, pa filtriranje poruka, filtriranje Patreona, koji Patreoni, koje uplate, koliko dugo su prisutni. Zahteva radno vreme, jedno da bi se neko bavio tim na kažem, pravi ali način. Sajt zapravo nije zaista optimizovan dovoljno dobro da to možeš da pratiš na takav način. Znaš, ima ljudi koji su na Patreonu baš aktivni, znam da su Daško i Mlađa baš aktivni tamo, ali ne znam šta zapravo rade na Patreonu, na koji način, u koji meri i kako to kod njih funkcioniše, tako da ne znam, samo znam da su dosta uspešni na Patreonu. Ali stvar je u tome da ja imam sad sile neke ideje šta bih radio, recimo streamove bih neke voleo da radim na Patreonu, Q&As, pitanja i odgovore bih voleo da radim na Patreonu, ima nekih umetnika sa kojima sam komunicirao koji žele da prave nekakve stvari, sad posebno ovo doba pandemije, koje njih koštaju i oni bi da ih urade, ali potrebno je da, znaš, i oni bi da ih prezentuju kroz nekakav stream, ali da to nekako mogu da naplate, da im cijela stvar bude isplativa. I onda smo pričali zajedno i oni bi volili da sa mnom rade tu vrstu streamova i da onda oni tu nešto prave i da to ide preko Patreona, ili preko neke druge platforme gde mogu da ono naplate barem dolar, dva, da se uključiš, da znaš, ali i onda sam ja počeo kao da se bavim time i gledam i fazon sam, tražim, kopam, sam lupetam, znači nemam ni toliko vremena. Inače, osjećam mali haj trenutno od paprike, a? Da. Ili je to uzmi do kutlja pelinkovca koji si popio? Mislim da je do na dobrom si paprike, put, na dobrom si put. Ma marni ga, bre. Ajde, ste pogledaj ovo. Sam krenuo da pačem da suzi nosići. Muške suze, znamo da si učestvovao na takmičenju, ajde. Ali ima nešto u tim preljutim paprikama, taj neki šmek i taj neki ukus koji nigde drugde ne mogu da nađe. Ne može da. Dakle, samo to je taj kapsicin ili kapsaicin, kako ga zovete, ima kad je u velikom koncentratu, osjeća, ima neki miris specifičan. A da li je to on? Ja mislim da jeste. Ja mislim sam da on sam po sebi nema miris, to su paprike, druga jedinjenja. Ali šta je to u paprici što onda proizvodi tu vrstu mirisa? Pošto samo samo ove preljute da imaju. Tako je, i sve imaju taj isti, prepoznam ga ono. Da. I toliko sam ih jeo da zapravo da mi imam i onaj reakciju psihosomatsku, znaš, pomirišem i ono. Da, kreće lučenje odmah. Ali interesantno je recimo kako jedinom miris ne možemo da opišemo, mislim, moramo da ga opisujemo drugim čulima. Meni taj miris koji ta paprika ima zapravo sladak, nije mi ljut, nego ima neki tako slatkasti miris. Jel da? Pa, brate, ne bih znao. Meni je da, ali malo biljni slatki. Sam prvo otkrio u nekom ljutom sosu i onda sam posle toga ono, samo tim ljutim sosovima i nalazio taj tu, ali nisam u svim. Ajde da nese tri biljuške, brate. Nisam da probam, pošto mi deluje da polako menjam tekstura kako se menja temperatura u prostoriji. Da, ne, one treba da se odlede, sad su prave teksture, one se ne kuvaju, dakle samo nema se termičke obrade, nema termičke obrade. Samo se meša. Da, i onda su one se zalede, tako se formiraju i onda su one zaleđene, ja sam ih doneo ovde zaleđene, sam znao da ćemo pričati, pa sad su one pravo, zapravo idealan je trenutak da ih probamo sad. Mića! Samo ćemo da uzmemo... Ovo je carrot cake, ja mislim. Samo ćemo da uzmemo po zalogaj, drugari. Da, nećemo mnogo da ne bude baš da jedemo u mikrofon, ono. ASMR, iskustvo. Ovo je trenutak kad ljudi koji slušaju kolima su samo isključili. Ovo je trenutak kad ja otvaram flaš. Pa daj da proizvedemo. Imamo li neke udaraljke? Jel ima neko ovde ko zna da koristi udaraljke? Da. Ko je koja? Ovo je kurkuma, jel? To je kurkuma, meni je ta kurkuma. Šta je ovo? E, kurkuma i limun, probaj, ovo će ti se svidati. Hajde, probam. Pa ja mislim da ćemo svi kurkumicu. Svi ćemo sve. Meni je ovo super. Ima kokosa ovde. Ima kokos, da. Ti ne voliš kokos? Ne volim kokos, nego samo
Samo... Ima kokos, uvek su tu neki potopljeni orašasti plodovi. I desi se posebna stvar, kada oni stoje dovoljno dugo u vodi, prorade enzimi u njima i to ima potpuno drugo delovanje i drugi ukus. Da. Tako lepo. Da. Eto. Ja ću ovo još da prvam. Ajde, kume, probaj. Posle ćemo da ih manžamo kad završimo. Ono, da ne bude sad kao sad sede tri ortaka i žvaću u podcastu kao... Čekajući halucinaciju. Od kurkume, teško, brate, da. Znaš. Sećam se kada su Srbi otkrili kari, tamo posle 2000-ih nešto, i onda, brate, to je fenomen kari. Drkaj u sve. Sećaš, brate, kad su svi trpali kari u sve jebote, kari su, samo što puding s karijem nisam jeo. Uđeš u bus, smrde ljudi kari i vonja. I onda odeš u neku zemlju gde zapravo prave kari i ono nema veze s time, znači nikako. I onda vidiš da postoji 20 vrsta karija, mislim, da kari gotovo ništa ne znači. Mislim. Da, kari je u stvari mešavina začina, ne postoji biljka kari iz koje ti dobiješ kari. Mada ima nešto što se zove curry leaves ili listovi karija koje što se prodaje u Indiji, ima neki specifičan miris na kari, ali kari je zapravo kurkuma. Pa i kurkuma. Da, i kurkuma, i džumbir, i piskavica. Zbog kurkume ima boju. Ima boju, da. Možda bude ljut, ne mora bude ljuti. Tako. Evo, Lara, počeli da jedemo, Lara se pojavila. Ćao, da. Šta to radite? Kao kurkuma, odlazi. Da, meni nedostaje ta kurkuma. Viršla ukus. Zato sam te i pitao za nju, ono, pošto... Kao kod nas, što imaš onu vezu zeleni, znači šta je tu, da. Šargarepa, paškanak, da, ovaj, možda... Peršun, koren peršuna. Peršun, da. Paškanak i šargarepa uz malo onoga... Jedan listić peršuna. I malo listića ovog... Celera, da. I to je kao veza zeleni. Tako se na Tajlandu prodaje lemongrass, kurkuma, lajm i ljuta papričica. To je njima... Da, to je njihova supa. Pek za supu, da. I sad to je osnova. Ti to uzmeš, skuvaš i dobiješ tu supu. Znaš, samo što lemongrass i kurkumu svežu nabaviti ovde, malo je ili teško ili skupo, razumeš? Ono, da. Znaš, možeš, negde sam nalazio organen kurkumu, ali to je, brate, ono, po ušima štrkata. Košta mnogo, ali ovo je zanimljivo. Kad baš pričamo o kurkumi, ona je jako lekovita, deluje antiinflamatorno, sprečava upalne procese razne organizmu. Super kao, je za... kao i vutra. I crni beli luk. Ne, ovaj, ali je samo fora što ako je unosite ovako, ona ostaje njeno delovanje samo u digestivnom traktu. Dakle, samo u tu crevima, jetra eventualno i to je to. Ali kada dodate crni biber koji ima piperin, onda on aktivira te kurkumine i onda je to super varijanta za, može da deluje na psorijazu i na zglobove i na tako na druge stvari, tako da kurkuma i biber su uvek dobra kombinacija. A šta, to se konzumira oralno ili se maže? Da, jesi probao nekad zlatno mleko? Ne mogu, da kažem da jesam. Zlatno mleko je super stvar, to je ajurvedski lek. Gde Ajurveda. Oni... Ajurveda. I rekao je to i nije trapnuo. Da. E, popokan te pet. Aja faja jokulo. Špricerčićem ću te, špričerčićem ćeš me. Nasilje rađa nasilje. To stoji na kraju spota iza horizonta Sunshine-a. Šta? Nasilje rađa nasilje. Da. A inače, špricerčićem ćeš me je najteži, ovaj, najteža brzalica, najteža jezikolovka koju sam do sada najviše. Jezikolovka. Jezikolovka je super. Znači, počelo je kurčenje, a popio sam jedan gutljaj ovog... A ja mislim pelina. Da je više od ovoga. Kako se zove gorko kajanja? Tebi dajem otkaz. Gorko kajanje ili gorke suze, ali gorke suze... Gorke suze, malo zvuči kao kliše. Pala mi je na pamet gorčilo, kao kako bi se zvao momčilo da je Pelinkovac. Kao gorčilo, onda su mi rekli da ima neka serija s Mimom Karadžićem, pa... Brate, da. Ja gorčilo. Gorčilo Stojanović. Ja, tako, da. Tako da... Da, bit će dve reči. Između žrbnja i nakobnja. Okej. Dobro. Ajurveda. Delamo besmo. Da, oni pomešaju u mleku kurkumu sa malo bibera i dodaju to malo ulja nekog neutralnog i to sad zvuči kao najjezivija stvar kad to se zagreje. Možda se koristi bademovo mleko, ne mora kravlje. I onda oni to zaslade malo medom i piju vruće. I ti zapravo, znaš, kad kao
kurkuma s mlekom, meni to zvuči carsko, grozno, ali je carskog ukusa, da. Jako je dobro, jer je ovo, i te lekovite stvari su delom i ulje rastvorne, ali je vrlo prijatnog ukusa, da. Što je iznenađenje, i to ujutru počnete tim dan, to je super stvar. E, kume, na što sam da baš da te pitam kad, kad smo došli do toga? Treba mi, za početak treba mi nova doza onog valerijane i šta se tu ide? Dobro, kapi, one da, može valerijane, matičnjaki. To, one antistres kapi, to, to mi treba što rokam pred spavanje svaki dan. Biće. Ovo je to i znaš šta, pijem ašvagandu u posljednje vreme, dobro. Koja je strava. Šta? Ašvaganda. Ašvaganda. Čuo sam nego šta? Pa znaš, pa, for, tada, dakle, koren biljke je ono ašvaganda. Ovo, to je biljka. Tako je, da. Koja i dolazi iz Ajurvede. Tako je, između ostalo. Ajurveda je zemlja. Mahabharata je Ramayana, znači to. Kao glavni grad. Glavni grad zemlje je Ajurveda. Ovaj, i ono što je glavna stvar kod ašvagande jeste što utiče na obaranje kortizola u organizmu, hormona stresa, koji se gomila zbog razno raznih stvari i zapravo taj hormon stresa se ne oslobađa tako lako. Znači, on kad se nagomila treba vreme da i ono, tako je. I pokazano je baš ono kliničkim istraživanjima da švaganda značajno obara kortizol, taj stres hormon i da time pospešuje kako bi ukusa? Nikako, mislim, ukus nije uopšte važan, pa, ne zabranjujem da se... Zovu ga konjski znoj, između osla, kada taj prah... Kada, predivno. Predivno, znači, zato i pitam. Da, kada ga pomirišeš, stvarno, ono, nije ništa urinarni prijatno. Urinarni trakt. Da, ali nije ništa strašno, ništa prijatno. Ono, posjeća možda malo na kvasac, recimo, da. Znaš, tako, recimo, nešto bi možda najbliže bilo. Ali fora o tome pokušao sam da tražim, pošto on ima onaj half-life, jel te, od tipa nekih 12 sati, što znači da bi idealno bilo, jedno što sam saznalo, idealno bi bilo da se pije dvokratno u toku dana. Nema pravog vremena kada se pije, nema prave doze koja se uzima, ali recimo kažu da od 5 grama dnevno pa na više i onda, ali ašvaganda ne postiže brzi efekat. Mora u kontinuitetu. Mora u kontinuitetu minimum nešto 60 dana da bi onda ona kumulativno počela da ostvaruje taj efekat naš. Ali je stvar u tome što ne znam, našao sam ono milion oprečnih mišljenja kako da se konzumira, sa čime. Znaš, to je sada, to sam teo te pitan. Da, ja bi to sa vodom. Sa vodom, a? Da. Recimo, vidim da i ono indici koji... Kao razmutiš u vodi ili ono hrti? Pa ja ga razmutim u vodi, znaš. Razmuti se u vodi i ovaj, mislim da je to, ja bih se za taj način opredelio. E sad, da li se uzima sa hranom? Da li se uzima na prazan stomak? Da li... Uzimao bih na prazan stomak. Ovaj, i recimo 15 minuta pre obroka, da. Postoje i ovaj, već gotovi galenski preparati sa švagandom. Kakvog su oni delovanja, ne znam. Neka to ne mora da bude uopšte lošije u odnosu na samu biljku, jer imate recimo najbolja biljka za lečenje jetre, gujna trava ili sikavica, je gotovo vodone rastvorna su te lekovite substance i onda je bolje da ga uzimate standardizovani suvi ekstrakt u kapsulama. I to postoji nekoliko ovaj, proizvođača, tako da je to super. A ovaj, moj omiljeni adaptogen, tvoja ašvaganda, je reishi. I jako mi je krivo, to stalno pričam, što je svima poznat to ime reishi, japansko, a to se zapravo na srpskom zove hrastova sjajnica, to je jedna pečurka koja raste kod nas i tako hrastova dalje. Hrastova sjajnica. Hrastova sjajnica ili vilina kašika. Čuo sam za reishi, ali za hrastovu da, sjajnicu nikad. Nisam. Da, sad da znamo da je to ovaj, zapravo hrastova sjajnica. Hrastova sjajnica, hrastova. Eto pesme, a? Pa, to nastavljamo da ubacujemo pa u kazan. Kako da približiš ovaj ljudima neke termine koji su... Jel ti imaš neku pesmu Tatula, nemaš? Ili Tatule? Ne. Znaš, sad ću ti ja reći. Hoćeš da napravim? Ne, izvini, sad ću ti ja reći. Ček da pogledam u špajz. Dakle, sad ću ti ja reći. Dozvoli, molim te. Dakle, Marko Milošević, ne zna koja pesma MKDSL, to je između ostalog, ali Marko Milošević, a.k.a. MKDSL, nema nijednu pesmu o tatulama, ali je skoro svaka u vezi sa tatulama. Pa nije, tatule su neke ono šašavike, razumeš? Ono, i one postoje u Ajurvedi. Nemaju ovaj, smislen možda, ovaj, smisleno iskustvo na taj način. Ne. Posebno ako se puše, brate. Imaju vrlo smisleno iskustvo za koje moraš da budeš ekspert i nikome ne savjetujem da to ovaj, isprobava. Pa ne, znam pušili tatule. Znam da. Drugara koji je ovako, u sred jednog grada u Srbiji, na tatulama, pošto išli su drugari da ga čuvaju i naravno izgubili ga. To je zato što nisu prošli ovo češljajuće nalaženje. Trče po tom jednom gradu Zubaz, koji je... Češelj pretrče. Češelj pretrče, da, dobro. Trče po tom jednom gradu koji je zapravo jedna ulica ovako. I nalaze ga na toj ulici kako stoji... Evo, moram se prilagoditi ovaj da bi se čuo.
Nemoj da se skidaš, molim. Moram. Plačiš me. I have to do this. Stoji na cesti, autocesti, autodrumu, putu, nije autoput, nego je put. Vidiš zašto je dobro što imamo ruke za mikrofone. odlično, fora. I ovako drži jaknu u ruci, iza njega naravno kolona automobila, čeka da vidi budalu ono da se pomeri. Hey! I oni ga sad sklanjaju i idu dalje. Ovi. Za one koji samo slušaju ovu epizodu, Marko je upravo ustao i bacio jaknu nekoliko puta na pod ljutito. I jednom onako... Jednom triumfalno. I jednom triumfalno, pritom ne vidim nikakvu razliku u bacanjem ove jakne. Ovi. Bacanje jakne je jedna jako blaga varijanta šta se može. Mislio sam da će reći jedna veoma stara disciplina. da, ja sam pomislio isto. Ovi. Nešto iz hatha jogi. Hatha. Mislim ima to je samo jedan delić toga da svači trip ono ume da bude različna različita. Ali bih savjetovao ljudima da ne rade. Na osnovu stvari koje ja znam o tatulama, mm-hmm. između ostalog, ovaj, i o velebilju, bunikama, ono to, mm-hmm. velebilju, sve ono što smo inače ti i ja tražili. Tropanolnim midriatičnim solanaceama. Talk to me, drte sam možda. Ovo što si ti sada pokazao je ne najblaža verzija priče koju sam čuo od ljudi koji su konzumirali, nego... Nećeš u podcastu. To je bio početak. Pa nisi treba da počinješ. Znaš, ako kažu u šahu, taknuto, maknuto, znaš, ne počinji ako nisi spreman da završiš. Dobro, samo ćemo reći za sve one koji se dalje kolebaju, da li da uzmu tatulu ili ne. Ne. Iz nje se dobija i sintetiše skopolamin, najgora stvar koja može da vam se desi u životu. I tako koju možete da ne znate da neko dune u vas, da živite jednu vođenu halucinaciju, da vas ljudi ubede, da je sve divno, da iselite stvari iz svoje kuće, uselite u njihov kamion, oni vam odvezu sa nameštaj, vi se sutra ničega ne sećate. Dakle, to može da bude jedna vrlo opaka i bezobrazna stvar. Da, a pritom je veoma tanka linija između toga i smrti. Znaš kao? U jednom trenutku ono, ideš na bankomat, stavljaš karticu, vadiš sav novac sa banke, daješ ljudima, ne sjećaš se da se to radio, a kao ono, mrvica više, mrtav si. Tako da od 0 do 100 ni jedna nijansa tog sastojka te ne zanima u životu. Izbjegavite. Znači, dakle, kurkuma. Samo reci. Dobro, tako dovoljno puta izgovorimo kurkuma u ovom podcastu, ne znam, brate. Da li ste čuli za crni beli luk? Hm? Yes. Za crni beli luk? Mm-hmm. To je, ja mislim, isto neka sledeća stavka koju se treba posvetiti. To je luk koji je, beli luk, običan beli luk, koji je sistem procesom fermentacije potpuno promenio svoje svojstva. Zapravo. I postao crn, jel o tome pričaš? Tako je, postao crn. To je super. Nije mu se samo boja promenila, promenila mu se i tekstura i ukus. Naprimjer, čokoladeri u Francuskoj su krenuli da ga stavljaju u čokolade, ono pošto kako... Čokoladeri, prvi put čujem reč čokolader. Ja mislim da je čokolater sa T, ali opet nisam siguran pa, da sam pravo. Pa čokolatir sad, kako da, ćemo da adaptiramo. To je problem u srpskom jeziku, zato što imaš te zvučne i bezvučne parnjake, znaš, i onda kao DT, BP. Ali sa čime se ravna sad? Pa, znaš, jednačenje suglasnika po zvučnosti, ali naš, na, ako je na vokalu, onda nema smisla. To ti kažem, zato sam i iskoristio reč čokolade. Odnosno sam u oglasniku, da, tako da ne bih znao. In any case... Pozdrav za nacije. Gramar nacije. Ne, rekao sam ne bih znao, tako da molim lepo. Dobro. Da mu je ukus i tekstura približan suvoj šljivi zapravo. Mislim, naravno ide i u jagnje i u ovo, ali zanimljiva stvar je da je Svjetska zdravstvena organizacija nedavno izbacila dekret o
o kao korisnosti tog crnog belog luka, da je on zapravo tipa 10 puta zdraviji od samog belog luka, znamo svi koliko je beli luk zdravi, koliko je koristan, tako da ono, ima tu puno. Ja mislim da ljudi ne znaju. Koliko god se priča o tome, priča se na jedan površan nivo i to se nešto mitologizuje, veze s nekim vampirima, beli luk smrdi, tako ljudi zapravo ne znaju da je to zasnovano na naučnim činjenicama, na istraživanjima, da alicin i alin deluju na gram pozitivne, gram negativne bakterije, na kandidu, na viruse, baš, mislim, to se obično im se okrenemo u to 44. najveće istraživanje belim lukom sprovedeno, tako tih kritičnih godina kad nema drugog, onda se okrenemo belom luku. Ja sam provalio da mi zapravo poslednje dve decenije otprilike, ponovo otkrivamo ono što smo nekada znali. Da. Jer zapravo industrijska revolucija, prehrambena industrijska revolucija koja se desila sa industrializacijom prehrambenih proizvoda, koja nam je donela to izobilje u kojem danas živimo. Koja nam je objasnila da je margarin, wow. To, znaš, i onda zapravo smo mi u tom trenutku ostavili sve što je bilo i počeli kao taj industrijski proces. I tek smo ne znam koliko decenija, odnosno dva veka otprilike, razumeš, te industrializacije, počeli da živimo posledice te industrializacije i sada, posljednje dve decenije, pokušavamo da saniramo, a saniramo ih tako što se ponovo otkrivamo ono... Pa crni beli luk Kinezi prave hiljadama godina, znači nije to uopšte nešto... Ali je fora u tome što posljednjih 200 godina te industrijske industrializacije hrane, to 200 godina u prevodu znači naša prababa, čukunbaba, razumeš? Znači ti imaš situaciju da tvoja baba nije znala, naš deda nije znao, tvoje ćali keva nisu znali, znaš, i onda si ti odrastao isto tako ne znajući. Mi sada saznajemo ono što je tamo neka naša čukunbaba zapravo znala najnormalnije. Ne, mi saznajemo što naša baba znala. Mnogo je manji taj jaz. Da. Ok, ko zna sad kako je sve znanje izgubljeno vekovima unazad, da. Ali mi smo zaboravili ono što su naše babe i dede znale. Znamo neka druga sranja, te bra. Važno je da nešto se zna. Ali to je fora kod tog putovanja, znaš, zato što ti napraviš pun krug da bi se vratio gde si bio, ali iskustvo stečeno na tom putovanju, ono što si ponovo otkrio, sada otkrioš... Ćeš mnogo bolje da primeniš. Tako i mnogo ćeš ga bolje razumeti, suštinu ćeš mnogo bolje razumeti, znaš. Neće više biti stvar nužnosti nego stvar izbora. I to je sada jedna posebna kategorija, znaš. Da. Kad govorimo, malo pre si ga pitao je li ima neka pesma, znaš, sa tatulama, ja bih volao da... Ja, zato što se spremam za taj kazan. I onda bih volio da imaš magijsku pesmu. A da imamo magijsku pesmu Krastača, da smo još došli, Reiši, Tatula. Nije Reiši. Pa Reiši ne kuđe, malo pre si nešto cvokoto. Ne, nego Hrastova... Sjajnica, Hrastova. E, ali može i Vilina Kašika. Htio sam kažem Krompirova Zlatica. Šta je Vilina Kašika, isto to je? Vilina Kašika je isto još jedan sinonim za istu pečurku, da. Hrastova sjajnica. Se Krompirova Zlatica i to je. Kako se ona biljka, iz nekog razloga mi je pada na pamet Idris Elba, ali kako se... Iđirot. Kako te znam? Ovo je nešto interno. Je. A korus kao amos, dragi, gledalci i slušalci. Da, može i njim halucinacija. Kako budala funkcioniše, jebem ti. Okay, ja bih rekao kako intuicija funkcioniše. Između ostalo. Ne, samo se dugo znamo. Da. Nego, gajimo ljubav prema Iđirotu zajedno. Pleistocen je bio divan jedan period. O Iđirotu si htio nešto da kažeš? Ne, brate, samo sam... Samo sam htio da izgovorim Iđirotu u podcastu. Htio sam za pesmu, da te pitam. Ajde. Ne za pesmu, nego... Šta bi s ovim projektom? Bili smo kod Olivera, za ljude koji ne znaju, Olivera Nektarijevića, KKN, smo bili na Gajbi i zatekao sam tamo tebe, Vlacu, je li tako? Vlacu iz Neočekivane sile. Oliver koji je pevao, bila je ova Natalie, ti i bio neki Oliver Ortak iz LA-a odakle god. Da, ste imali neki projekat. To je projekat tog Ortaka iz LA-a. Kako ste se zvali? Jasno. Znači, toliko je bilo sveže da nisu imali ni ime kada sam ih zatekao, ali je bilo super to što su radili, znaš. Da, strava je, ali nismo uspeli da nađemo neki zajednički jezik.
Ja sam tu donao neku svoju ritam mašinu da se uključim u to. Njima se nije svidio taj zvuk te ritam mašine, pa su me postavili za njihove gde sam mogu jedno ovako, no, ali ne mnogo. I onda sam, ja moram da se povučem. Znači, oni su snimili tu neki materijal i bit će nešto toga, ali znaš, nisam više ispratio šta se tu dešava, tako da... Zapravo, rock'n'roll nije bio previše otvoren za... Za inovaciju. Za MKDSL-a. Da. Da. Zato je rock'n'roll. Ali, znaš, nije lako biti ono otvoren dovoljno za MKDSL-a, pošto on, znaš, uzme i ode. Ali s druge strane, meni je okej da kad vidiš da nešto nije tako kako bi trebalo bude, bez ljutnje uopšte, da. Samo kao nije da, ipak to moj najkapov tim. Ja se nisam osjećao da doprinosim tu, znaš, ja sam bukvalno ovako na toj nekoj ritam mašini mogao da jedan nob okrećem, ne mnogo. Da. I sad, znaš, kako ja tu da se ložim, znaš. Jesi se dogovoren što se je do majkom? A pa u komunikaciji smo nekoj preko neta, on je krenuo da se zanima za modularne sintisajzere i za doles jamming, takozvani izvođenje elektronske muzike bez snimanja u neki operativni sistem muzički, pa tu onda da kasnije to, nego kao ajde sad, vidiš, sviramo, zezamo se i to je njemu sad nešto mnogo zanimljivo, pa komuniciramo tako s vremena na vreme, ne radimo još na nekom projektu, ali bit će i toga. Da. Neko komunicira sa Edom Majkom, neko s udruženjem Banja Srbije. Ne, nego se ja dogovaram sa Edom već duže vreme za podcast. Mm-hmm. I nikako da se usaglasimo, i onda mi on pričao da se primio na te modularne i onda sam ja rekao, ej, imam ja pravog ortaka za tebe, razumeš, i sad ne znam da... Ej, pa znaš šta, možda možemo da organizujemo onda nešto, neki session, ako se dogovorite za to, da bude kao session on, ja, možda još neko. Pa vidjet ćemo, znaš, naš problem je prvo ova pandemija. Prepreka broj dva su deca. Ne nužno tim redosledom, život što bi se reklo, i onda ne možemo nikako da se uklopimo. Pandemija je malo smrti, lagano, mislim da vreme će se... Ali on sluša redovno, tako da, brate, dogovorit ćemo se. I šta sam teo, da te pitam još, video sam da si ovih dana radio posebno u periodu dok smo skupili lovu za malu Aniku. Mm. Za koju je lova sakupljena, to vjerojatno već svi znaju. Jej, kako, brate, kakvi smo ljudski maksimumi, brate, reci, brate. Svaka čast, ljudi. Svaka vam čast, ali moram sad da se osvrnem na to da meni svaki put kad se to dešava, nevjerovatno, da lek košta 2,5 miliona to. Znaš, to uopšte me ta, izduje me ta činjenica. Baš sam gledao, znači, na šta se to na kraju svodi? Na klanjanje Bogu novca, jer te firme hoće da povrate investirano, a imaš i mnogo nekih tih kliničkih ispitivanja nekih drugih lekova koje nisu isplative i ovo i ono, i oni sav taj profit ubace u neki tako lek za neku... Mi finansiramo njihovo poslovanje. Bukvalno. Da, mi finansiramo njihovo poslovanje i to je to. I plus, oni nemaju neku konkurenciju na tržištu za te lekove, nego je to jedan lek i oni mogu da kažu, to sad košta, brate, 2,5 miliona dolara, jer gledao sam, to čak nije neki tretman, ona ide tamo po jednu bocu. Znači, idu tamo da drknu jednu boticu koja i ta ekskurzija košta 2,5 miliona dolara, eura u stvari. Jeziva mi je ta činjenica. Komplikovanije od toga, ali sam u prošloj... Svi vi koji ste skupili. Dakle, ovo kad se bude emitovao, to će biti prethodna epizoda, čini mi se. Razgovarao sam sa čovjekom koji je stručnjak za porez, znači, onda je on pričao kako zapravo kada se upoznaš dobro sa poreskim sistemima, ti zapravo onda razotkrivaš jednu dinamiku moći koja se igra, celokupna igra zapravo politička. Znaš, i onda je on pričao baš o tome kako retke bolesti, skoro nigde ni u jednoj zemlji, posebno za tako ekstremno skupim lekovima, ne spadaju pod nešto što bi pokrivalo nekako zdravstveno osiguranje. Znaš, kao nigde to praktično nećeš naći na svetu. Možda grešim, nisam stručnjak, odmah da stavim ogromne zagrade, ali verovatno u velikoj većini slučajeva je to istina. I da se vrlo često
ta situacija koristi kao poluga političkog monopola, znaš, da se izaziva politička destabilizacija, psihološki pritisak, razumeš, u određenim zemljama, jer ono kao dostupan je lek, postoji, košta toliko i toliko, kao i jedna zemlja za tu mali broj dece koja su obolela te bolesti, kao ne obezbeđuje. I ti sad imaš celu tu jednu dinamiku koja, na primjer, u našem slučaju, za svojim horor sistemom u kojem živimo, razumeš, ovo ti samo kao doliva ulja na vatru. Ali ne da branim naš sistem, da. Ali ja mislim da to tako manje više postoji i u drugim sistemima, je, da je taj jezivi sistem da ti moraš da skupljaš na neki način. Tako je, da, znaš, tako da postoji. Države socijalne pravde su vrlo redke, gde ti... Ma dobro, kako je sad na socijalnu pravdu, vrati ćemo pričati. U ovom primjeru smo uspjeli, na primjer, sakupljenje novac za Aniku i ona će dobiti taj tretman. Ali... Znaš, ti imaš još dvoje dece, malog Olivera, malo Minju, koje nemaju... Ne samo što imaš još dvoje dece, nego što ti imaš određeni fond koji ta... Ko je skupio taj novac? Ne verujem da je... to jest, verujem da je najveći deo novca skupila ono niža i niša srednja klasa, razumeš? Koji imaju... Pošto viša srednja skoro da ni ne postoji, mislim, tako kao kategorija. By the way, u tom podcastu sam saznao da u Srbiji visoke srednje klase postoji otprilike 30.000 ljudi. Pa da, to znači to je skoro ne postoji. Skoro da ne postoji, da. To ti je ono. Znači da taj krug ljudi ima limitiran fond novca, znači koji su sad možda kampanja za Aniku je ono baš dobar zamajac dobila i uspjelo to da se sakupi, ali koliko druge dece će isto takvu priliku da doživi, znači pitanje, znači jer stvara se i neki zamor materijala, znači ono kao pa jebote zar nismo nedavno sad opet ovo. Da, postoji zapravo ta habituacija, to navikavanje da ti zapravo gubiš vremenom odnos prema tome, jer kada tebe svaki dan bombarduju sa SMS porukama za neku bolesnu decu, to znači, postaje zapravo, samo SMS poruka. U kom trenutku, a desit će se, tako u kom je, trenutku je. Tebi više nije stalo. U kom trenutku? I zato ja govorim to klanjanje pogrešnom Bogu, znači najzastupljenija religija trenutno je novac, fucking money, šuške, znači tome se klanja najveći broj stanovništva na zemlji i takav je sistem koji je, robno novčana razmena se pokazala kao možda najefikasniji ovaj način da se izdvoje kao nešto što zapravo vredi od nečega što ne vredi, ali to ne znači da je taj sistem dobar. Znači, taj sistem. Onda je tako lako, paži, ova pandemija pokazala samo malo da se izmesti neka situacija i odmah su na ceni ono šta znaš da uradiš s rukama, ono znaš da umesiš hleb jer ti umeš da nađeš nešto što ćeš da jedeš. To tako nama malo fali da dođemo u tu poziciju i to kao imam novac, mogu sve, da nemam ništa i ne znam ništa, da je to ljudima deluje kao nešto... iz Playstacena, zapravo nije, to nas čeka iza ćoška. Upravo, zato bih ono iskoristio dosta moždanih resursa, ne mojih, ne tvojih, ne tvojih, nego svačih, da se razmisli malo o tome šta bi bila validna alternativa robno novčanoj razmeni. Kuda bi čovek i čovečanstvo moglo da piči, razumeš, da se to nadomesti, jer, znaš, realno ne valja ova religija, jer prosto naše vrednosti koje zastupa nisu dobre. Da, možemo kao asteci da novac zamenimo kakaom. I znaš da se tamo ne, to... Da, ne, tebra, tamo su, opet kakao. Bi smo robovali ono, znaš. O tamo je robovanje bilo skroz okej, to je bilo pa šta ti je. Ne govorimo o robovanju, nego kao, znaš, ono, samom pristup u sistemu, razumeš, razmene dobara, informacija, usluga, svega god. Znaš, da li, pošto se pokazalo da kad imaš novac kao fizičku jedinku, da krećeš da ga vrednuješ više od svega ostalog. Znaš, ono, kad možeš da staviš cenu na ljudski život, znaš, ono, čemu to vredi? Za Aniku je to bilo 2,5 miliona dolara. U sudskim nekim praksama je to daleko manje. Znaš, ono, ti ubiješ nekog čoveka, ono, platiš neku kaznu, kao, već je kao ono namireno, kao na što si rekao, da li ono ti ako imaš bezgranično mnogo para, da li za tebe važe isti zakoni kao za neko ko nije toliko srećan u životu, sa aspekta novca, ne sa aspekta sreće, nego samo govorimo sad o novcu. Mislim da je vrlo jedna ono moralno teška ono dilema ispred čovečanstva ono na temu tog novca, ono. Ne bih ja polagao previše nade u ulaganje naših mentalnih napora
da će to da reši bilo šta. Shvatam da nema drugog načina, ali moram da kažem da sam pesimista. Kako kažu ljudi, ono što je najveći problem kapitalizma, kao nije problem u tome ukinuti kapitalizam, ne, znaš, šta će je, ga zameniti? Tako, šta će ga zameniti? Zato i kažem ulaganje ono mentalnih resursa u to šta bi moglo da zameni taj sistem i na koji način bi on mogao da se efektivno poboljša, razumeš, jer ovo trenutno fucking does not work. Ja mislim da ide na gore. Apsolutno, mislim, znaš... Hoću ti kažem, koliko god mi sebi laskali da smo kao na najvišem razvoju čovečanstva ikada... Koliko smo zapravo, srećni? Da. How are we fortunate? Onako. Onako. Onakilica. Koji odgovor, brate, onako. Pa onakilica, da se razumemo, znači ono, ljudi su bili daleko srećni kad su bili hunter-gatherers, jer kao... Imaš... Da li su, ne znam. Brate, ne sećam se. Ne sećam se. Ja se sećam te, brate, ko juče da je bilo ono... Opet otkriva ovo za kazan. Brate, zakazujem, brate. Zakazujem. Zakaži kazan. Da, zakazan. Zakazan. Kad smo već kod kazana, ja ću uskoro da pravim svoj specijalitet urnebes, zvere urnebes, u koji idu samo paprike i koji ću i sa vama da podelim. Ali to ne mogu još. Ali ako ćeš u kazanu da praviš, imam jedan od 20 litara, malo je, treba molto bene. Malo ti fale se restaurira taj kazan, nije mi delovao baš. E, znate šta, Ajvar? Duboko si me uvredio sada. Kako ti zamišljaš čarobnjački kazan da izgleda, pa mislim da sam hteo, otišao bi i kupujem onaj, kako se zove, uradi sam, pa kupio. Ne, šalim se, samo ćemo da kuvamo u tom kazanu kupke protiv znojenja nogu od hrastove kore. Neće se kuvati ništa što će može da se pije, ali vodimo ga u šumu, bit će sa njim. I hteo je meni da ga da za zvere vurdebes. Ne treba da se restaurira, on je pocinkovan s početka veka, tako da... Tako da je sve okej. Da, sad se kuvaju. Jesu se zajebo, a? Tako je kako je. Drage, muške suze počinju. Opa, vat, uf. A, vodica. Ja, da, izvini. Evo ga, brate. Da se vratimo na temu. Dakle, video sam da... Koju da, temu? Evo vidiš, suzicu. Opa, suzica. Pa, što da ne? Da je tetoviraš sada, znaš. Bio sam u Meksiku u zatvoru, brate. Da, bio sam u Meksiku da sadimo papriku, kao. Da. Znate onu žutu. Žutu, wink. Finu, ali ljut. Da, u toj pesmi su banatske paprike. Tako je, a ide se u Afriku, ne u Meksiko, tako da ništa ne poklapa. Možda je neka ozbiljna paprika, znači u Banatu nema baš tih ozbiljnih. Najljuća domaća paprika ide, ja mislim, do 10.000 skuvila. Ili 20, nešto, to je da, ništa. Govorimo o 1.200.000 koje je ova Trinidad, ili 2.100.000 koje je ovaj Carolina Reaper, da, koji sam stavio u neki pipi-ripi kuter. sećam se ja jednom kad si ti pravio neke kolače pa smo ih na 92-ci jeli. Kako je to izgledalo? Brate. Zabavno. Da li se sećaš raw cakes? Znaš šta mislim? Da. I remember as it was yesterday. Mislim da je bilo kad se grada, ne B92. Ne, bili smo u tvojoj emisiji. Aha. Sa Filipom si radio, idemo na Mars. Znam, sećam se. I donosi kolače neke. Aha. I onda sam poslije neku kućnu žurku na Dorćolu. A, okej. Okay. Gde se u stvari prave ti kolači? U jednoj garaži. Gde se ti kolači pravi? Gde se ti kolači počeli da deluju, brate. Da. Tako da, ne bih se ja igrao sa Markom šećerom. Kolačima. Da. Ovaj, pa ne treba se igrati sa kolačima, pobogu. Kolači se jedu. Don't play with your food. Čekaj bre, ja nikako bre da završim. Dakle, počeo si tada kada je bilo za malu Aniku, live-ove svaki dan. Da. Sa Natalie, jel tako? Jeste. U nečemu što zovete Slana soba. Slana soba, pa da, to je u stvari ime mog studija, Slana soba. Zašto Slana soba? Zato što gorke suze su zauzete. Zbog slanog čaja. Slan čaj je... Znaš šta je slani čaj? Ne. Pa imaš slan čaj od junetine, od piletine. A, supa. A zašto slani čaj? Pa mislim, za vreme onih prvih lockdowna kad sam pravio one maratonske streamove,
trebalo mi je nešto što će mi ono na brzaka mogu da pripremim i može da mi da malo energije, naš, jer ja tamo ono radim sve vreme, stojim, džuskam, naš ono... Samo za ljudi koji ne znaju, Marko je kada su nas ono zaključavali po nekoliko dana pravio live streamove od trenutka kad nas zaključaju dok nas ne otključaju, i onda on čovjek po 3 dana je na live streamu budan. E, i vidiš sad, da može. Pa, znači, rekord mi je od 50 sati koliko je trajao live stream, da sam 47 bio budan. 3 sata sam ipak morao da otkuntam. Spavao si u live streamu. U live streamu, tako je. Ostavio sam live stream da piči. Jer ljudi su već bili iz fazona, kao tebra, ono, jer je, ono, zvoni mi telefon u nekom trenutku oko ja mislim, 2 ujutru, ja... se budim jer mi zvoni telefon, jer me zovu ljudi sa streama da, jer sam zaspao dok sam ono radio Ziku na streamu. Ovi. I onda nešto oko 3:30, 4 su bili sezona kao ono stvarno kljucaš, idi bar malo odspavaj i odem da spavam. I tu je, od starta je bila tu jedna devojka koja se zove Branka. Ona me među prvima pozdravila, među prvima je ono krenula da me tera da spavam. Oterala me u san i ja sad ležem da spavam. Budim se, oko 7 je bilo, oko 4 sam zaspao, oko 7 se budim. Znači, ona mi je rekla da laku noć, Branka mi govori dobro jutro. Znači, od 50 sati streama, ona je 49 ispratila budna. Znači, ima i ozbiljnijih faca za... Pozdrav za Branku. Pozdrav za Branku. Bravo, Branka. Nego... slani čaj. Slani čaj. I kako tu najbrže mogu da dobijem neki nutrijent? Uzmem, brate, jednu kockicu supe, buć, vrelu vodu, žrkate, isto ko čaj. Sad čekaš malo i to je već napitak. Znači, on mi daje masti, on mi daje soli. Ono, soli i daje mi vode. To je... Tibetanske lame prave, sad te slušam šta pričaš, oni prave slani čaj zapravo, mm-hmm. koji je zeleni čaj, mm-hmm. koji ima taj kofein, jel držite budnim, vruća voda, stave malo himalajske soli, jel ti treba da povratiš te elektrolite, mm-hmm. i oni krknu to puter onaj od to, jaka. Tako je. Da, to možeš zamisliti na šta to liči taj čaj, ali možda zapravo i nije loš ukus, pa to je više neka supa. Ali kapiram da tu nije poenta u ukusu. Nije poenta. A ovde je meni i ukusno. Znači, da. Mislim, ja izbjegavam kofein, tein, sve to, zato što inače spavam jedno 5 sati dnevno, ko će mi učkur, razumeš, ono, na gaćama, znaš, da bi još ovih, znaš, 18 sati što sam budan, ili ne, 19 sati koje sam budan, da ovde smo zapravo sva trojica rano ranioci. Jesmo. Ovde smo sva trojica rano ranioci, ovaj ne spava, ti ustaješ rano. Ja idem na jutarnji program. Da, ti radiš jutarnji program, tako da. Je, jebote, ti si na RTS-u. E, ali ovaj, taj deo, moram da kažem, nije. Radio sam prvo godinu dana na RTS-u jutarnji program i tad sam dolazio ranom zorom u 4:30. Odnosno, u 4:30 te skuplja kombi. Respekt. Ali ovaj, ja sam izračunao, pošto sam živio na Dorćolu, da ako peške dođem do RTS-a, mogu 15 minuta duže da spavam. I onda ja u 15 do 5 prolazim pored Minta. Ljudi dolaze u Mint, kao. Tako, ti jo, ne, taj Mint, mala. Ti evo, plačući baš... odlaziš do RTS-a i čekaš još sat i po da svane. Baš taj Mint. Ja sam držao dugu rezidenturu tamo. I ovaj, to je baš bio neki period kad sam sa sobom vukao gomiletinu neke opreme. I ja u Mint dolazim oko 9:30 uveče da bih se namestio, jer mi treba to sve dok povežem, naš, ova jedna sprava ovde, pa ova ovde, pa ova ovde, pa ova ovde, pa kabel od ove do ovde, pa do ove ovde, pa do ova, pa strujni kabel, pa stativ, pa ovo, pa ono, i bukvalno mi treba sat i po da se poveže. U 11 sam se povezao i krećem da puštam muziku, pošto od 11 kreće sa radnom klubu. U 4 dolaze prvi gosti. U 4 dolaze prvi gosti i ono, oko 9:10 već je ono... Puno. Kraj žurke, oko 9:10 bio tada. Znači, kasnije se to još malo pomerilo na ja sam izlazio, boga me, iz Minta i posle 10. Ja da, pa to ti kažem, kasnije se pomerilo na još kasnije, ali to kad je krenuo ponovo da radi u ovom nekom elementu. Znači, ja bukvalno 5 sati sam nastupao za sebe i za osoblju šanku. Da. Znači, pošto ja ako mi kažu u 11, u 11 sam krenuo, ja ga promovišem kao da kreće da radi od tada. I 5 sati praznog hoda muzičkog. Znači, jer
ipak je ono... Intermezzo. ipak je to stvar gde se bavi cikličnošću energije. Znači, ja dajem energiju, dobijem je od publike i ono, znaš, imam ponovo energiju, a ovo je, brate, sve vreme u prazno šaljem, razumeš? Sipaš u bunar, brate. Još ono, moraš da čuvaš pesme kad... za publiku, zapravo. Ljudi. On je vežba za lockdown. Da, čekaj, se sjećaš, brate, kada je na RTS-u, kada su poslali fazom tri kanala samo, išao intermezzo. Da, muzički intermezzo. Pa to jeste intermezzo. Da. Znači, je, kao, ali se zvao, mislim, da, baš ono debilno muzički. I onda, kao ko siesta u Španiji, znaš, ono, imaš kao posle doručka i kao posle ručka, kao, znaš, ide intermezzo, nema programa, kao pič neka muzika. Da, kao normal, hoće televizija ti kaže, normalni ljudi sad spavaju. Normalni ljudi sad ne gledaju televiziju, da, kao, brate, nema programa. Get a life. Kao, znaš, nema programa, a onda uveče, posle 10 sati, ide ono, onaj, kako zove, Colors... Ništa ili MTV na trećem kanalu. Oh yes, talk to me dirty sam mora. To je posebna tema, da. O tome smo pričali toliko puta u ovom podcastu, ne mogu više. E, u svakom slučaju... ta slana soba je derivat tog slanog čaja. Ovi, i projekat... Rezanac u jednosti. Pod projektom isto koji zovem MKDSLTV, koji je... pravi MTV. MKDSLTV. MKDSLTV, jedna reč, da. To zvuči kao neka jevrejska zdravica. MKDSLTV. MKDSLTV. Kao ovaj, digest mazel tov. Dakle, MKDSLTV. Zapravo, mazel tov kad si mnogo pijan. MKDSLTV. Ako sretnete neke tako Izraelite, pa vi nas zdravite tako s njima. Molim vas, nemojte to da radite. Pa neće oni da razumiju, oni će da budu, da, brate, care, znaš. Od prilike. Zavisi koji put nazdravljate. Ovi, pa to je, znaš, ono, neki muzički session. U stvari, šta sam krenuo? Krenuo sam i da sinhronizujem Mornara Rorečea. To Mornar Popaj. Popeče. Ja sam ga zapravo zvao Popeče, da. Nego kad smo krenuli da radimo sinhronizacije, nazvali smo ga Roreče i Osta Roreče. I onda sam se tek posle setio, pa jebate, ja sam ovo zvao Popeče. Oh, well. Kao i svi. Oh, well. Pa da, imaš, neki su ga zvali Popeče, neki Roreče. Tako imaš dve škole. Dve škole Popaja. Dakle, nestorijansku i arijansku jeres. Tebra, bukvalno ne znam nikoga koga je zvao Roreče. E, ali vidiš, ima puno ljudi koji su ga zvali. Ja sam to otkrio kad sam krenuo da ga sinhronizujem. Znam puno ljudi koji su ga zvali Popeče. E, složit ćemo se da se ne slažete. A da li znaš šta je knkn pnkn? Kako da ne? Kako ne znam, brate, kikiriki. Da, postojalo je... Kako ga Hrvati čitaju? Nikako. Kad je na čirilici. Ne postoji način. Kako moj drugar... Uzmu leblebli. Kako moj... Capa jebo je Sarajevo, a kako drugar iz Zagreba... Capa BBH je savremena. Kako moj drugar iz Zagreba kaže, kad vidim slovo K i ne znam ni jedno slovo posle, znam da je knjižara. To je vrlo. Da, Kikiriki je zapravo bio neki, ja mislim, možda vitaminka ili neki makedonski proizvođač je pravio Kikiriki, onaj vakumirani, koji se bukvalno na svakoj trafici nalazi, gde pisanim slovima pisalo Kikiriki, ali to se isto moglo čitati kao knknknknkn. Ako si iz Hrvatske i ne za čirilicu. Pa ili ako si odavde, dovoljno si iz sezona kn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 
Neki su ga i tako zvali. To ti je opet škola po pečero evo ga, reče. Evo ga, po pečero reče u grickalicama. Ja, znaš te gricka. I dalje aktivan. Jeste? Da, po, ono kancerogeno. Revitalizovali su ga. Šta, sad kao sa manje kancerogenih sastojaka? Nikad se imam nikad on nije bio Debra, kancerogen dovoljno. Debra, košto je 10 dinara, brate. Nikad nije bio dovoljno. Pa šta je to ono štapić gde imaš više vazduha nego ono kukuruza i aleve paprike preko toga i mast. Pržena, da. Da. Transmas. I to je sve prste da poližeš. Ali ostanu crveni i dalje. E, trebaš da probaš Magic Chili. Magic Chili je neki kineski chips od paprike.
Znači nije od krompira, nije sa ukusom paprike, nego su ono šta se meni čini da su uzeli ono sušenu papriku. Šta se meni čini? Pa zato što nisam ono kad prisutan. Kad ne čitam tečno mandarinski. nego kad uzmeš to, čini mi se da su uzeli sušenu papriku i da su je ono pržili u dubokom ulju. Imaš sad tu i susama i kikirikija i u fritezi. Da, i nekog ono nešto nalik na brašnu što se zapeče, ono na, to je to sa, što je nalik brašnu, to je toga je najmanje, to je najukusnije. ali to je najbolji čips koji sam ja probao u životu. Znači zamisli čips koji je ono uzmeš onako kolutić paprike, onda rska pa to malo kikirika, genijalno. Ali naš crven si dovde, te bra. To je toliko masno i toliko crveno da naš ono ne vredi ti da radiš bilo šta osim da jedeš to. Ali genijalan proizvod. Nećemo nikad završiti priču o slanoj sobi, brate, da? I sad šta se u slanoj sobi dešava? Pa ništa, krenuo sam da pravim televiziju zapravo, MKDSLTV, da. Punim nekim sadržajem ovog ili onog tipa, dovodim muzičare da gostuju, to se zove slana soba studio sessions ili ti SSSS ili ti još bolje Pa znaš ono kao kad već živimo u doba digitalne mogućnosti, why the fuck not? I šta mi se mnogo sviđa kod takvog koncepta televizije je dvosmernost komunikacije. Jer mogu uvek da odmah komuniciram sa ljudima, znači tako su moji streamovi i dobili na popularnosti, jer sam sve vreme komunicirao sa ljudima. Šta se desilo za vreme tih ono prvo martovskih, prvo aprilskih, to jest ono tokom lockdowna tih streamova, na primjer tu sve vreme Stefan jedan ortak blejao tu, to jest ortak sa streama, je blejao na streamu i sad pozdravlja se s njim i ja uzmem ono pevam pesmu kako oplakujem njegov odlazak, razumeš, kao da je tužbalicu. Da, tužbalicu za to. Pružati neke mogućnosti koje ti obična televizija prosto ne pruža, razumeš, baš ta direktna komunikacija ono sa ljudima koji tu prisustvuju, koji je po meni ono nešto što treba televizija 21. veka da posjeduje, da ono publika uvek učestvuje, to mi je tagline televizije, jedina televizija gde vi uvek učestvujete. Pa mislim, znaš, ono, kao I like, uvek sam voleo da uključim ljude u to što radim. Da. Jer kao, oni su valjda tu... Poučen iskustvom iz Minta, od sad uključujem ljude u sve što radim. Bukvalno. Znaš, kao, zamisli, live stream za nula ljudi dok ne dođu, ne počnu dolaze u 4 ujutru. Dešavalo se i to, why the fuck not, kao, nisu tu, ono, ima... To te ne sprečava da radiš, sećam se na Hvaru kad smo bili. On je brat otišao na radionicu, koja je fazon kilometar od mesta gde smo bili, na koji fazon niko nije došao. Ne, došli su ljudi, bili smo na radionici, otišli su ljudi s radionice i on je ostao sam. Na radionici. Na radionici, znači, ali to je kao u prirodi, ono, na kilometar. Na ostrvu, na moru. Na ostrvu, na moru. Moramo da se vratimo u prirodi. Apsolutno, ovaj se vratio, brate. Ja posle tipa jedno 3 sata, gde je bre ovaj Marko? On i dalje pušta. Ja se vratim tamo, on sam pušta, čovek, u mraku, sam u šumi. Debra, pušta. Ali ja sam tu... Jedino svetla sa ovih, kako samplera i to, znaš. Sa svetionika. Znaš o čemu se tu radi? Tu se radi o drugoj stvari. Različito podneblje ti daje potpuno novu inspiraciju i potpuno nove kreacije nastaju vezano za taj lokalitet na kome se nalaziš. Evo, baš sam sad uploadao neki EP koji se zove Pad Thai, koji sam napravio na Tajlandu. Jer, znaš, ja to u ono betonu Beograda i beogradskom studiju neće takav rezultat iz mene da izađe. Znači, ono, ja tu mnogo, mnogo više čujem to more i to leto nego što mogu ovde da ga proizvedem. Jer, znaš, by the way, ti imaš i Bandcamp, angažao si se oko toga sada, imaš tu puno nekih izdanja. Pa imam puno izdanja, ali nisam se nešto angažao, nego to mi je ono kao skladište, pa sreća ima neki ljudi koji me prate pa nešto tu i kupe.
ovi, ali... Ok, ostavit ćemo link za tvoj Bandcamp ovde, podržite rad MKDSL, kupite nešto. E, tako je, brate. O, tako je, ostavit ćemo link u opisu podcasta. Znači, fuck money, ali jebi ga neophodan je za sada. Nismo još, nismo još ovaj, razrešili kako da, kako da dođemo do, do te robno-novčane ili robno-robne, robno-uslužene razmene, tako da novac je za sad najbolji način. Ali u ovom lockdownu... Razmišljajte. Podržite autorsku, znači prvenstveno hoću da kažem, podržite autorsku muziku. Znači, autore, ne samo ljude koji proizvode mainstream. Ma i autorski rad, bilo autorski kakav. Rad, bilo kakav jeste, to. Jeste. Tako da ostavićemo link za tvoj Bandcamp, za tvoju stranicu Snaga Bilja na YouTube-u. Ako može tvoja knjiga da se kupi online, ostavit ćemo to. Rockcakes, Rock'n'Raw, tako i to ćemo da ostavimo link ako hoćete kupite kolače, brate, ako hoćete da vam momčilo napravi ovaj pelinkovac. To, mora, to ćete morati malo da se potrudite. E, zato na Patreon imaš cenovne rangove. Na Patreonu, pa to, pa da. Tako da, ovaj, a nas ako podržavate na Patreonu, molim vas, nek bude ona najniža cena, $5, nemojte da dajete više. Osim ukoliko niste dobrostojeći i želite, onda nemam ništa protiv, u suprotnom, molim vas, ne više od toga. Slana soba, Natalie, Sešani. Sa Natalie inače pravim divan album, znaš, ono, ona je mega talentovana, zato sam i krenuo u tu saradnju s njom, neku opsežniju, ovi, pošto je ona ono, prvo lice MKDSL TV. I, uglavnom prisutna u uglu ovako. I ona je u stvari i autor te emisije koja je Slana Soba Studio Sessions. Ona bira koji će muzičari do... Pošto ja sam ono... Ali video sam neke, pazi, video sam neke blurovane snimke. Su namerno blurovani ili slučajno? Loše kamere, dobro. Ali pazi ovo. Zato treba niko, Bandcamp da radi. Niko mi neće moći kasnije da kaže da je kvalitet opao. Sviđa mi se ovaj biznis model. Au, brate, prešao si igricu. To su kone ortaci što kao idu naduvani da se slikaju za ličnu kartu i onda kad god su naduvani izgledaju normalno. Da, kao pogledaj, jer vidiš da je crveno, brate, šta? Ovi. I pravimo divan album. Ovi, najpribližnije što bi mogao da kažem da je ona neki srpska Erika Badu, na primjer. Ono, ima tu i soula, i džeza, i funka, elektronike, naš regija, baš ono širok dijapazon žanrova je ušao da. U taj jedan album koji je veoma, veoma je onako prijatan, neopterećujući, znaš, vrlo, vrlo, vrlo veliki kontrast, na primjer, sa mojom muzikom, ja sam klaber, ono, all my fucking life, razumeš, i ono sve što pravim, treba mi malo da dođeš, a pritom ćeš malo jače da sa nekom, ono, psihodelijom ili mrakačom da to, i baš je veliki antipod onom mom stvaralaštu i neviđeno mi prija ceo taj rad. Baš sam enormno zadovoljan i srećan tim albumom i ovaj, stay tuned, ono, uskoro će se i to dogoditi. Do jaja, brate. Baš mi, sad kad sam ga vidio kada je bio fazon, ja sam klaber i to, znaš kada sam se setio? Setio sam se kada se u Rusiji pojavio hard bass. Znači, hard bass kada se pojavio, ja ne znam sad koliko mlađa publika to pamti, nije to baš tako davno bilo, ima 10 godina. Te bra, hard bass je možda nešto najgore u muzici što se pojavilo u posliju. Te najgore, po to! Znači, uzeli su esenciju energije. Znaš, sad nije, i doveli je u ekstrem. Muzički sadržaj nije toliko kao produhovljen, ali te bra, koga boli uvo sve? Može samo da napreduje. Znači, Marko kad se to je, bukvalno to je taj koncept. Niko ne može da kaže da je ovo da ide napred. Niko ne može da kaže da je kvalitet opao. Znači, onda se Marko zakljao, ja se toga sećam, to neću nikad zaboravim, to je to neka 2009, 10, 11, tako, to je vreme 9, sobarice, 10. A? Tako 9, nešto. 10. Brate, Mare se uvatio za taj hard bass i kad je počeo da ga jaše, to je, ali onda je on počeo da fura tada, pre nego što su postajali ono Squatting Slavs in Track Suits i to, Mare je bio Adidas. Preteča toga, znaš koja, ono, hard bass.
jebote, čoveče, ja nisam mogao da živim od toga. To, i onda je to, čekaj, kad sam vežbao, brate, grleno pevanje? Ne, ne, samo, to je došlo kasnije. Ali je, bio, ali je to bila se faza... na srpskom kaže izvika. ali je bila faza i ubrzo nakon hard basa, ili otprilike od vreme hard basa se pojavio i dubstep. Razumeš? Da. I onda je Mare furao hard bass i dubstep i to samo onaj wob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 
De, šalim se, na dubstepe, na dubstepe, dubstep je bio popularan, ali jedno od moje, mojih najgorih nastupa u životu je sa mnom. Drugi od mojih najgorih nastupa u životu. Ne, ovaj tops the cake. Kad sam to je bilo u Cveti, paviljonu Cvete Zuzurić. Već mi je smešno. Zapravo Stanko je tad u to vreme bio držao taj prostor i on je bio deo community-a koji se zvao BG Wireless, gde su, to je bila preteča interneta, gde su se okupili entuzijasti za kompjutere i umržili se ono nekim ono, pravile su se antene od Pringlesa, razumeš, on je idealan transmiter bio je pravih dimenzija i od pravog materijala da pojača tu transmisiju i umrežili smo se tako i mnogo smo se družili i sad jedno večer organizujemo mi naš slet u toj Cveti Zuzurić. Ali slet. I ja sam iz gasa, Tebra, što ja ne bi miksovao dubstep i italo disco. Jebote. I to, jebote. I to pesmu na pesmu, znači sa levog ovog playera ide italo disco, sa desnog ide dubstep. Znači, Tebra, to je toliko loše. Znači, Italo disco su ono 80. godine i ovi... I koji je to BPM za početak? Pa, znaš, ono, od 116 do 123. 30-ak, zavisi, imalo i bržih. Ono, high energy ti je išao i jače. To ti je pod žanr tog Italo diska koji je ako malo klupski. Dubstep je onako tvrdo zakucan na nekih 140 ili 70 ako gledaš half time, tako da dosta su se i u brzini razlikovali, ali Tebra, dubstep se zasniva na produkciji, znači muzička vrednost u njemu ono poprilično manjka, razumeš, jer je to više ono mrakača klupska, da te drma bas, da te ono ošine, razumeš, taj kick i snare i to je i to. I da ti se tresu grudi od sabova. Tako je, a Italo disco, brate, tankosava, znači... Znaš ono kako su već mogli 80-ih da prave to, ništa, nisu se fokusirali na masto, oni su se fokusirali na to, ono se čuje valjda koliko je studio mogao da postigne to da zvuči na nešto. I Tebra, jedna ploča tankosava, druga masnosava, ali ova ima neki muzički sadržaj, ova nema, to je skakanje, brate, sa stila na stil, sa žanra na žanr, ali, znaš, ja jesam poznat po tome da nemam ono muzičkog rasizma i da je svaki žanr kao ravnopravan, ali ovo je just plain bad. Ovo je baš loše bilo. Loše. Znaš, ono, ljudi su bili iz fazona... Pa srce u zid. I onda sanjaš da je Žirka sjajna. Tako. Ja moram priznati, ja nisam razumeo što ti znači to srce u zid. Posle ću ti pokazati. Nasluniš se uz zid i neko ti pritisne srce, to jest ono... Sleđa. A sleđa te pritisne. Ja mislim da je sleđa, znaš, možda može i od napred, ali čini mi se da to je ono kao na masaži kad ti neko sleđa. Ma malo je drugačije. Ali, da ti krcne kičma. Ali rezultat je nesvestica, razumeš, ono, nije, znaš, sad, da li je, davno se to desilo, znaš, ne mogu sad da povežem da li je to čučanje i duboko disanje povezano sa ovim ili sa tim uza zid, ali ono, znaš, nezdrava tehnika svakako, ono. Ne. Dakle, kurkuma. Isključivo kurkuma. Kurkuma. Ali nije mi dovoljno egzotična reč kurkuma, brate, u suštini. Da zvuči ko karadžica. Turmenik. Tumerik. Tumerik. Turmerik. Tumerik. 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 Znači, to je kao ono Malboro i Marlboro. Američka reč. Merik. Imaš Meriku. Turmerik. Oni kao turmerik. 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 A mislim da je indijska. Tumerika, brate. Tumerika. E, a šta je to zapravo? Vidio sam sad da... Kurkuma. Vidio sam da u Americi sada furaju ono hipsteri kafu sa time. Isranu od strane nekog životinjka. Kopi luaka. What?
Kopi Luwak je jedna vrsta lasice, kune, mačke. Koja je Kenja kafa. Jest. A ja znam, to nam da. Najskuplja kafa. Što, da, one ono, ovaj, da. Su zapravo zašle u neku holandsku plantažu. E, mi imamo tu kafu ovde, Ljubavi? Popili smo. Imali smo tu svaka kafu. Čast. Da. Svaka čast. Ljubio si, kako se zove? Kopi Luwak. Ljubio si Kopi Luwaka u šupak. Indirektno. Kopi Luwače. Cmače. Kopi Luwače cmače. Kopi Luwak cmok. Bukvalno. I tako. Nemam pojma, čekaj. Pitao sam te pojede, šta je tur... izbaci, to se pere. Ne, pitao sam te šta je tu, turmarak. Turmak. Turmerik je turmerik. Kurkuma. Kurkuma. I dalje. To je... Stilom kurkuma. Samo ću nisam reći. Nisam se šalio. Ovolika priča, nismo mrdnuli dalje od kurkume, a? Zašto ne, da ne? Ali Pelinkovac radi. Radi i... Paprika. Trinidad Moruga. Moruga. Svako svoju drogu bira. Pa ja volim da su mi opcije otvorene. Pazi, napravio sam jedan gif od tvojeg gostovanja, napravit ću još nekoliko. Brate. Dobro dođi. Svako svoju drogu bira. Da. To je živa istina, brate. Jeste, jeste. Jeste, živa istina. Zato nemojte da birate nebenefitarne droge. Nebenefitarne. To je moja podela. Nebenefitarne i benefitarne droge. Koje su nebenefitarne? Kokain. Crack, krokodil, speed, gomila tih apersa, alkohol, kafa. Dobro, alkohol je... ja kafu svrstavam u nebenefitarne droge. Tu si baš pogrešio. This is me. Da, pazi, ti zapravo govoriš, prvenstveno bih rekao da pričaš o ono amfetaminima. Opet se vraćamo na dve škole. Tako je. Rekao bih da govoriš o amfetaminima i metamfetaminima u suštini. Osim možda i opijatima. Osim možda mdme. I opijati. I opijati, da. Znaš, mdmu još nisam siguran, ali bih je presvrstao u nebenefitarne. Klasifikacija u ali, kvazi, ali imaju, imaju istraživanja kao antidepresivni. Ali sad ne govorimo o medicinskim upotrebama ovih droga, razumeš? Nego govorimo o rekreativnim. I za rekreativne sve bih ovo svrstao u nebenefitarno, a u benefitarne bih stavio vutru i halucinogenike. Pazi, znači halucinogeni vutra, apsolutno sam saglasan, i svi oblici, ono, derivati vutre. Za kafu se apsolutno ne slažem sa tobom. Zato što si konzument, ali na šta je meni kafa? Meni kafa je ono blaža forma speeda. Speed kao takav je neka droga koja ti stavlja telo u neko stanje overdrive-a koji mu nije... Tebra, speed je domestos, razumeš? Ono, kafa ja, nije. Ja moram da kažem da je pristup ovoj temi nužno interdisciplinaran. To su me naučili kad sam počeo pišem doktorat, kao to odmah napiši kod metodologije, pristup ovoj temi je nužno interdisciplinaran. Da ni jedna škola ne može, razumeš, da te zajaše. Da. Zašto? Zato što ti stavljaš telo u neki overdrive koji mu nije ono, znači nije, prosto ne radi na tom taktu. Znači nije mu inherentan, nego ga ti... Italo disco. Ko Italo disco i dubstep, a? To sam ja radio. Ovi, i to ne može da ne ostavi neke dugotrajne posljedice. Ne postoji način. Znači svaki ono turbo koji koristiš ono u automobilu, sjebava ti motor, jer jebi ga ne... Kafa nije turbo, brate. De nije? Kafa nije turbo, brate. Gde nije tačno? U svakom ovdje. U svakom pogledu, kafa nije turbo. Nema šanse. Zbog čega? Jel ti podiže telo na novi radni takt koji nije pre toga bio tu? Ne, brate, meni je kafa, ono, bukvalno ujutru kada popijem, prva stvar koju uradim, ja ustanem ujutru rano. I šta ti se dogodi sa organizmom? I prva stvar koju uradim ujutru popijem jabukovo sirće na prazan stomak i onda nakon toga spremim sebi kafu i ta kafa je meni ritualno iskustvo. Ali šta se događa sa tvojim organizmom nakon konzumacije te kafe? Dakle, osim nekakve, ajde, uslovno rečeno, blage budnosti koju mi ona kafa daje. Ali, upravo o toj blagoj budnosti ti pričam. Ja ti ne pričam sad o drugim benefitima. Ja ti govorim o tom nebenefitu zbog kojih je svrstavam u nebenefitu. Slušaj, ti nemaš nikakav problem. Ti, brate, spavaš do 5 sati dnevno. Znači, tako je. Ti nisi kategorija koja može da se računa u test. Tebi je nespavanje nebenefit. Znači, na šta je fora koji njega? Dvostruka negacija. Znam ga, brate, znam ga više od pola svog života, razumeš? Dobre. Ga znam. I on je svaki put kad sam ga video, bez izuzetka. Znači, sve radi da bi zaspao. Nikada ga nisam video da na energiji manje od 95%. A imam znači, toga. On je između 95 i 100%.
5%. On je, znači, on je skoro uvek u suficitu. On je skoro uvek u suficitu s energijom s kojom ne zna šta će. Znači, on to pa mora da... investira. Ne, pa, vidiš da nije normalan, razumeš? Znači, investira on, znači, ali je stvar u tome što je on uvek u suficitu. Galebe. Ne, i onda, onda nije merna jedinica Mareta, znaš, nije ono prosto, ja nisam upoznao puno ljudi, mislim, nisam upoznao nikoga kao što je on, nikada, majke mi. Znači, bukvalno, koje god doba dana da sam blejao sa čovjekom, jutro, veče, znaš, blejao sam sa njima i po cele dane i cele noći, on je uvek na istom nivou, ono, funkcije rada, njegov mehanizam funkcioniše uvijek na istom nivou. Ja to a ti si, stvarno... ti si me viđao kad sam aktivan. Imam period. Da li ja sam te viđao i neaktivnog? Ti si neaktivan aktivan. Oko? Razumeš, znači on je ne benefitar, na benefitar. Znači ja sam dolazio kod njega, on je čovjek dugo žive u svom studiju. Znači on je konstantno stvarao. Dobro. Znači i kada je sedeo i kao, znaš, ono low energy šta god, i dalje to što ti čuš, što izlazi. Ali Debra, ti znaš da posmatrač menja ishod ogleda. Da. Istina. Da. Zato, ako ćemo sada drve tušiti koje pa da završit ćemo, nećemo, završit ćemo sa Schrödingerom, razumiješ? Zato i hoću da pravim TV. Ja sam provalio da, da sam bolja osoba. Kad me neko gleda. I onda gledajte me kao, gledajte me kako sam... Pomozite mi u mojoj borbi da budem dobar. Tako je, da jeste. Znaš, ako je već tako, why the fuck not? Evo, 24 sata me gledajte, ja ću onda, znaš, ono više da se cimam oko toga da postignem više stvari, nego, znaš, ovako pustim neku seriju, brate, ono, binđujem, brate, bez neke preke potrebe. Ali kao, znaš... Ali činjenica da uopšte imaš tu potrebu koju realizuješ. Dakle, da imaš taj hod od želje do realizacije, taj, ja to zovem voljni moment. To je ona razlika između kao, sad ću da operem veš i zapravo ustaneš i opereš veš. Znaš, postoji prostor između ta dva. Znaš, ja taj prostor zovem voljni moment. Neko će ga zvati nekako drugačije. Koji je rastegljiv. Koji je vrlo rastegljiv, tako je. I fora je u tome što on ima on ima i tu inicijativu na ideju. Znači, on ima ideju i onda krene u sprovođenje ideje. Ma koliko god je jalova, koliko god je besmislana, koliko god je šta god, on ide. Znači, on, to je najveće bogatstvo njegovo je što on ide u te eksperimente, u ta ludila, uopšte ne razmišlja o tome. To je super pristup i ja mislim da je apsolutno, bolje završeno nego savršeno, bolje da nešto probaš, a? Bolje je završeno nego savršeno. Što bi dubstep rekli, više ovih mudrosti na kanalu Snaga Bilja. Petkom. Evo je RTS škola. RTS škola. Da. E, tu priču nisi nikad završio. Da. Pa ne, ni priča je bila samo ja sam tužan dok Marku gosti stižu, a ja moram da idem na RTS. Ali to je bila tužna priča. Ali to je bilo kako, davno. Znaš šta me zanima sad? Ajde, pusti svu ovu zebanci na stranu. Debra, ti se pojavljuješ na RTS-u, što bi moji prijatelji iz Hrvatske rekli, a kaj vam je ovo TV PTC? Znači, znaš, na RTS-u i i u jutarnjem programu, tako, znaš. I sad svakog utorka posle 10. Tako, mi kad snimamo podcast, gledamo te u jutarnjem programu, bismo znamo smo, evo ga kum, brate, na RTS-u, a? Kakav je efekat nacionalne frekvencije? Mislim, ja ne znam da sam ikada bio fazon, znaš, ono... Jako veliki. Jako veliki. Doduše, ja govorim o lekovitim biljkama i moja ciljna grupa su nešto stariji ljudi. Ali moram da kažem, to je sad vrlo interesantno, posle gostovanja kod tebe u podcastu to se značajno promenilo. Da? I promenilo. Ja nisam recimo uopšte imao mlađe ljude od 35 godina na mom kanalu, a sad su recimo ti od 18 do 35, recimo 17-18%, što nije uopšte malo. Ali moram da kažem da vrlo često gostujem na različitim televizijama, posebno u poslednje vreme, i ima jako velike veze, televizija s nacionalnom frekvencijom, i to na RTS-u gleda puno ljudi, jutarnji program gleda puno ljudi,
Ovaj, ali pored televizija s nacionalnom frekvencijom jutarnjih programa, moram da kažem da tvoj podcast je za mene lično i po broju pratilaca i uopšte ljudi koji su me prepoznali imao jako veliki uticaj. I Unina, sad još jednom da je pozdravimo, gostao sam kod nje na Play radiju, nevjerovatan broj ljudi me slušao, to je doduše opet jutarnji program, da, da, ali na radiju. Sad meni je to možda bilo nevjerovatno jer ja nisam neko ko sluša radiju uopšte nikada, ali to zapravo ljudi slušaju u kolima. U kolima, i to je izuzetno slušam program i jako veliki uticaj imam. Da, može jedino da se, možete jedino da se poredite sa praktičnom ženom. Wow, da, brate, praktična žena, žena kida. Pam, pam. Kida, to svi gledaju. Da. Tako da ovaj, izuzetno su popularni, a naravno ima veze i ovo sa... Žikina Šarenica. Žikina Šarenica, bio sam Tebe, i tu skoro. Čekaj, izvini, molim te, ali činjenica da Šarenac... Ne zove, se, ne zove se više Žikina Šarenica, nego samo Šarenica. Ali činjenica da Šarenac vodi Šarenicu. Da, to je meni, to je do jaja, super je. Super, potpuno. Da. I super se on snašao tu. Top. Ali, da. Top, top, a. Ali to su, to je baš da, kad je Žika otišao na Pink, onda kao... To nisam uradio s prstom u ustima, da, te bra, svaka čast. Ajde ti sad s prstom, ja ću s flašom. Ej, ali, čekaj. Možemo na tri, a. Jedan, dva. Ej, čekaj, ponovaj, ponovaj, ponovaj. Sada da Mare da ima svoje modulatore, da, da, sem, da. Da sampluje. Aha, a ne, nemam. Da. Nemam, nija kazan ovde, ali ko me pita. Nema veze, brate. Sledeće neko izdanje. Da. Možemo, brate, ono, ima tamo neki feed ovaj, koji ide u sluške, pa imamo... Pa da, ovaj... Samo bi bilo možda previše clubbing. Nemam nikakav problem, brate, s clubbingom, znaš. To je, to je, to je, pričao, pričao sam sa nekoliko ljudi o tome, pričao sam do... I, čekaj, zvoni, moramo još jedan. Osno. Kakav zvuk, čoveče. Ovaj... Prelijepo. A sad, sad, ne, svisine, svisine, svisine. A, svisine. U mikrofon svisine. Evo, ostalo je šmalo, kume, sipaj. Dobro. Radi Pelinkovac, a? Šmalo. Pa ono, sabili ste flašu, šteta da ne flaša radi. Flaša je od pola, flaša od pola litra, dragi gledajci. Da, a možda... Optička varka da je ovolika. Kamera dode 20 kila. Da, da. Jo, evo je Lara ponovo, znaš, to je sipaj su sine. Da si to, šta si to zoba, Lara? Ovaj, planiramo da stavimo GoPro na ove nogare od stola i da onda snimamo Laru. Laru. Ovaj, nikako da se setimo to da uradimo, ne znam da smo, jesmo uradili, nismo, a? Jednom smo uradili, ali Lara nije otešla pod sto. To je to. Ali Lara nije autorizala. Znala je, znala je. Lara... Posmatraš, menja ishod. Nije htjela da autorizuje da potpiše NDA. Right. Opa! Robala! Šta si uradio? Pomeno što sam je čačno loše. Ono, a, dobro, ili dobro, previše dobro. Ti si, ti si, to sam htio, znači ti si se sad prebacio na, na radiš sa RTS-om. Da, piše radiš... za Blitz svakog utorka. Stvarno, a i to si počeo radiš. Jebac. Pa ima već 12. Dobro, koliko ti stvari radiš? Pa radim jako puno, ali ono što je kod mene zanimljivo, a mislim da je to generalno kod svih ljudi, što radiš više, radiš bolje. Jer kad radiš jednu stvar, onda to rastežeš, binđuješ seriju, nešto da, to. Da, da. Kad imaš dva ili tri projekta, onda to sve gura jedno drugo i to bude, posebno ako radiš nešto što voliš slaže i što je se, zanimljivo. Slaže se, ja sam to primetio. Tako, isto. Dok ne dođeš do jedne tačke, e onda natovariš sebi mnogo obaveza i onda ništa ne radiš kako bih hteo da ga da, radiš. Da. Preceniš svoje mogućnosti i onda sve radiš sa 60% da, svoje energije manje. I onda se osjećaš loše i onda gledaš i znaš da je to moglo da bude wow i bolje. Ali nije. Ali nije, da. Tako da sljedeće godine ću da kuvam mnogo više. Pazi, ja, se, ja, ja, se ne, ja nisam baš potpuno saglasan s time. Da, postoji, ali to bi bilo ono kao neka, nekakva zlatna proporcija, zlatni presek. Tako je. Dakle, ima određen broj stvari koje kada radiš nisi dovoljno efikasan. A onda se povećava broj stvari koje radiš, pod pretpostavkom naravno da voliš to što radiš. Mislim, to je imperativ. Ovaj, i onda postaješ efikasniji zato što jedna guraju drugu. A onda postoji granica preko koje... Pre, samo si se rasplinuo. Ni jednoj ne posvećuješ dovoljno vremena i povećava se stres. Ono, to, ti kao, sa, to ti je kao sa podcastom. Da. Jedan nedeljno je wow. Dva nedeljno nisu dobra varijanta. Mislim, loši, u ovom trenutku. U ovom trenutku, da. Ne, dva, ne, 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 nisam se dobro izrazio. Jedan u dve nedelje. Da, da. Nije, mislim, nije to dobro. Ti sam sebe teraš da to bude dobro kad ide jednom nedeljno i onda je to druga stvar. E sad, dva nedeljno, da li su ta granica koju prelaziš ili ne prelaziš, kako to sad izgleda, u kojoj formi, to je sad druga stvar. Ja od, ja od početka razmišljam o konceptu ono, da kao bude ih više nedeljno, ali sam sebi postavio za početak kao i sve ostalo što radim,
Zadatak da bude barem jedan. Zadatak, šta je to što ti možeš da ispuniš tako da bez obzira na bilo koji spoljašnji faktor ti možeš da isporučiš. Znači šta god u životu se dešava, da, ti možeš da uradiš. Znači šta je i to, je bio jedan nedeljno. Šta je to čemu ja mogu da garantujem kontinuitet? Mm. Ali jedan nedeljno da ljudi razumiju nije uopšte malo. Nije malo. Nije to malo, to je jedan ozbiljan rad i trud i mislim... Ja sam u fazonu, jedan nedeljno je ono što mogu da garantujem. Da. Pa ćemo vremenom da vidimo da se napreduje, da li tu ima prostora, da li još može, ne još može. Znači, nažalost, naš iskustvo me naučilo da naravno prostora za napredak uvek ima i tehnološki i sadržajno i ovo i ono i da ovo još uvek nije doseglo svoj ono pik. Ne pik, nego form, maksimum, oblik, formu takvu da je to zapravo optimalno, toliko da ja mogu sad na to optimalno da dodam još nešto što bi, što bi pojačalo efikasnost, a ne bi nećeš meni istrošio. Nećeš ovo da ostavljaš dok ga ne tako je, usavršiš znači, još malo. Da, još malo, razumeš, ovo dosegne optimalan režim rada takav da ja mogu da postignem efikasnost sa dodatnim sadržajem, a da ne izgubim na energiji. Znaš, jer ako... Moram da ti dodam da ovaj, činjenica da se Una nije pojavila, ja vidim kao dobar trenutak zbog količine ljudi. Aha. Tri ljudi u podcastu, uvek mora jedna osoba da priča, a dve da slušaju. Sa četiri osobe već možeš da praviš grupacije. Aha, da se da pričamo ti i ja, oni da... Tako je. I onda to neko ko prati podcast ne može da isprati, jer imaš dva razgovora istovremeno. Znači... Dobra, odakle ti ideja da bismo sada tipa Una i ja pričali, da biste vas dvojica pričali, bismo mi to radili paralelno? Pa možda vidimo ko je zanimljiviji. To dešava, pogotovo ako se umeša i alkohol. Znači, pogledaj formu podcasta drugih, znači uvek je tri osobe tu, znači nemaš često mnogo... Ne, nužno, brate, znam ja podcast da ih ima više ono kako hoćeš. Mm. Znači, stvar je samo u tome da postoji neki optimalan broj, ja bih rekao da je ono od dve osobe, što je minimum, do, na primer, pet osoba, bih rekao da je neki opseg gostiju, da možemo da razgovaramo, da cirkulišemo, da stvar funkcioniše i da s obzirom na dužinu formata svako ima dovoljno vremena da nešto kaže, ovo ono, a da niko ne bude izostavljen, da se ne nastane totalni haos, to je otprilike to. Preko toga je već ono ko će, brate, da, znaš, i tehnički je ono, kapaciteti za šest mikrofona, šest ruku, šest, znaš, to je sad već ono ozbiljna produkcija, gabariti, prostorija, infrastruktura, onda... To je već novogodišnji program. Ma da, to je već ono, znaš. Ima, i kao uvek je neko ljut kao, a kad je moj red? To. I onda se pretvoriš u ono standard... A ja sam Nada Topčagić koji pije dok čeka svoj red. Ovo što ima mudrosti iz narodne muzike, to je, to se retko sreće. To je iz života. Imao je ono pa, koncept. Je. Narod je ljudi. Šekspiron stih, narodna muzika stih i bez autora pogodi ko je pisao. Tako, nije Šekspir, da budemo potpuno precizni, to se dešavalo na vežbama koje sam držao na Fakultetu političkih nauka. U pitanju je bio Euripid i Zlata Petrović. I zato što ona ima taj antički način izražavanja i skroz može da se baš i bilo onako... Jamski pentametar. Tako je, da. I to sam zapravo samo radio da studentima pokažem da zapravo kič je jako teško definisati sam po sebi šta je kič, već je naš odnos, to je zapravo uvek odnos između subjekta i objekta, da sama taj stih ne mora da znači ništa, odnosno može da znači nešto potpuno drugačije u zavisnosti od toga koga kaže i koga sluša i u kojim uslovima. Dakle, to je... i treba se boriti protiv tog elitizma u kulturi, da prosto budemo otvorenije malo uma, pa to se dešavalo sad sa klincima. Klinci slušaju sve, znači slušaju narodnjake, slušaju jazz, slušaju heavy metal, slušaju techno, ono što im se sviđa. Nemaju više, mislim, ja dakle, nema više šta slušaš. Pa da, nema više šta. Pazi, ima tu prednost, ima tu mana. Znaš, tehnološki napredak je doveo do toga da oni sad mogu da slušaju sve. Zato što je sada sve na klik daleko. Prosto je dostupno.
Jer kultura, konzumiranje kulture je nekada zahtevalo vreme i trud. I onda prosto ako ulažeš vreme i trud, nemaš duplo vreme i dupli trud. Znaš, prosto si, ono, stvar nužnosti je bila da izabereš jedno. Jer, na primjer, imaš lovu da kupiš neki jedan album, na primjer, jednu kasetu ili šta god, i ti odeš sa tom lovom i vidiš novi album grupe koju voliš i vidiš neku nepoznatu muziku, šta ćeš da kupiš? Da. Ono što ti je već poznato. Tako da postojale su ono ograničenja nužnosti koja su nas terala negde u to što se zove stilsko-tipološke odrednice žanra, pa smo se tako i znali subkulturno i ovo i ono. Danas toga ništa nema. Znači, samo ono, na Spotify, na Deezer, na YouTube, na šta god, brate, Mixcloud, Soundcloud, bilo šta. Slušaš, brate, sve na društvenim mrežama. Ali to onda... Ali ima negativnu stranu. Ima negativnu stranu, ali više mi je pozitivno to što se ono smanjio taj kulturni elitizam. Znači, izjava jednog prijatelja koji je rekao nešto tipa ne mogu ja sa svakim da pričam o muzici. Kapiraš, ono, nisam se pronašao u toj izjavi. Zašto ne možeš? Kao, pa ne može, ja sam toliko vremena uložio u slušanje te muzike kao da ne mogu ja sa svakim sad da diskutujem o tome. Zašto ne možeš? Ja sam i sa zonom, mogu od svakog da naučim nešto novo. Znaš, neko ko se nije posvetio slušanju muzike sigurno ima neku pesmu koja je njemu zapala kao zuvu. Možda je to, znaš, ono, neka Nada Topčagić ili šta god, ali, brate, to ne znači da to nema neku svoju vrednost. Da ne mogu ja nešto od te osobe. To je ipak stvar koja zavisi od tvog ukusa i senzibiliteta. Ti ne možeš možda da raspravljaš o nekim činjenicama sa bilo kim ko ne zna ništa o nečemu. Ako mi pričamo sad o nauci i tako dalje, to mogu negde da razumem, ali mi pričamo o nečemu, to nas mi ne treba to da promišljamo. Tako, to subjektivna treba da percepcija muzike. Ali meni je zanimljivo, isto tako, ako razmišljamo na taj način, zamisli osobu koja ne sluša ništa i voli samo jednu pesmu. Meni je onda ultra zanimljivo kako ti u svom celokupnom životu kojem ništa postoji? Nisi, pa ne znam, ali govorimo ono, znaš. Verovatno i postoji nešto. Kao hipotezu uzimamo, razumeš? Znači, celokupnog svog života nisi apsolutno nikakvu muziku slušao, sem jedne pesme koju voliš i nikada ništa drugo nisi imao upliva. Znaš, mene zanima efekat te pesme, kako je do toga došlo, znaš, sad tu se otvara cijel jedan spektar stvari kojima možeš kao eksperimentalno saznaš svašta o osobi. Ili o prirodi čoveka, razumeš? Znači, bez obzira na stepen nečega, stvar je samo u tome koja je tvoj kapacitet da razumeš okolnosti i da ih interpretiraš. Tako da, nije važno u tome koliko neko zna i u neznanju se sadrže informacije. No. Naš prazan prostor takođe komunicira. Ali kako kaže T.S. Eliot, opet petak nas naziva. Informacija je potisnula znanje, a mudrost je negde uskratila, mudrost je potpuno skrajnuta, tako da živimo u vremenu mnogo informacija, a malo znanja. Tako je, i na šta mi se čini da je to što si rekao kič, da je to više neki elitizam određivao šta je kič, a šta ne. Mislim, čini mi se da su mladi urbani ljudi iz unutrašnjosti činili okosnicu underground scene u Beogradu. Jer ti kad dođeš ono kao neko ko nema ni kučeta ni mačeta ovde, moraš da se više cimaš, znači da ako si deo urbane kulture u underground, ti ćeš da budeš, brate, ono njenim borbenim redovima. Ja sam... Na primer, nemaš u svom rodnom mestu nisi imao mogućnost da biraš, nego si u izlasku mogao da samo slušaš, na primjer, neke narodnjake kafanske i onda dođeš ovde i kao, znaš, meni je nedavno neko prišao da mi prigovori što sam ja 2006. godine u plastiku vrteo Čolića. To sam ga jednom pustio. Znaš, Debra, koliki je to trag ostavilo na tu osobu, znaš, tih 3 minuta, ni 3 minuta, 2 minuta, znači razumeš. Da se dobru stvar uradio, ako taj čovjek pamti to. Ali samo jedan stvar u vezi sa tim, pa ti nastavi, jer ja moram doći do WC-a. Ja. I nekultura je deo kulture, to je taj negativan prostor o kojem govorim, to je taj prostor, i nekultura je deo kulture, i kič je deo kulture, i šund je deo kulture, sve je to deo kulture. Čitao sam neku knjigu, mislim da je Abraham Mol ili tako nešto to. E, brate, moram do WC-a, odmah se vraćam. Idemo, imaš dva. Šta se meni dogodilo? Ja sam u Kruševcu vrteo muziku i U Kruševcu sam vrteo muziku, klub KCK,
I sad ono atmosfera, padanje na glave, cepanje grudnjaci, znači ono, bukvalno ribe na stolovima, vrište, ono, žurka par excellence. I uzimam ploču, tačno se sećam, Tomas Schumacher, Jaris se zove, ovi, koji je meni ono, tog meseca top izdanje, znači najbolja ploča koja je tada izašla, stavljam na gramfon, play, krećem ono da džuskam, a ona u sebi ima neki turcizam, neku islamiju, neke violine, i samo žurka istog trenutka staje, kao da sam im svima mrtvu majku, razumeš, ono, ja sad kao, tebra, nisam znao da ne smem, kao... Ajde, puštam sledeću traku, ajde, žurka se nekako nastavila, ali ono, osjetno su mi zamerili što sam tako nešto uradio. To je upravo to, oni nisu imali alternativu, nisu imali opciju šta drugo da urade. I onda su bili prosto razočarani time što sam ja pustio nešto što ih podsjeća na to što oni noš nikako ne mogu da mirišu. Zato i mislim da, evo, desi galebe. zato sam i počeo onu priču kao okosnica underground scene, da oni kad naš ono dođu ovde i nemaju alternativu tome, neću ti ja ovde slušam narodnjake, znaš, ono, jer je to za njih šun, za njih je to kič. A pojavom ovih novih narodnjaka, novog talasa te narodne muzike koje je više neki pop nego što se bazira na toj nekoj orijentalnoj ono pristupu melodiji, da onda oni više nemaju kao jasan stav prema tome, znači ovo je ovako, ovo je onako, može ovo, može ono, meni, na šta je sad meni, ono, potpuni underground, to sam ti rekao tamo, srpsko, ono, izvorna kola i tako neka izvorna muzika, to je tebra, gde sad to možeš da slušaš? Da. Znaš, gde ti to sad možeš da odeš i da čuješ neko ko... Ne, pazi, ima gde ja se čuje... Ja moram samo da te prekinem, izvini, skoro mi se javio jedan čovek koji... snima neki film i baš se bavi kolom i uopšte tim tradicionalnim plesovima celog sveta i vezom biljaka izme toga i tako dalje, ali on je taj kod kola zapravo turiranje traktora. What? Da. Kod kola turiranje traktora? Da, to je to ta neka metrika zvuk da ima veze sa tim. Pa traktor ti je dvotaktni motor. Ta. Ali opet, znaš, imaš kola koje su ono nepravilno takta, na primjer... Niška Banja, Topla voda, to ti je devet osmina. Tan, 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 ta, ali to nije kolo. Nije kolo. Možda što je ta lava? A? Ta lava? Ne znam šta je sad kolo. Kolo je druga stvar, da. Ovo je ples, samo južna Srbija. Donje Vranje. Pa dobro, ali imaš i ono kola koje su sedmoosminskog. Ono, da, moguće, nego samo Niška to, Banja. To mislim da je ta lava. Ne znam. Da. To Makedonija tamo. To. Da, ali opet najlakša forma plesa ti se i zasniva prvo na jedinici. Jedan, znaš ono, ne moraš da razmišljaš, tu si, razumeš, zato je klubska muzika toliko popularna za ples, jer ti uvek imaš izraženu na kecu, ti uvek kick i ti ono, znaš, hteo, ne hteo, možeš da se snađeš u tom okruženju. Kad dođu ove neke makedonske, naš, ono, tako malo južnije ili bugarske, ono, bugarski ritmovi, te neke devetke, trinestice, razumeš, ko će to da izbroji, razumeš, ovi. Gde je jedan, nađi jedan. Bukvalno. Nađi keca. Bukvalno, znači... Igramo se, nađi keca. Ima neka, neki, da su Rumuni ili Bugari su napravili obradu božićne pesme, u 13 osmina. Tebra... To me šuga, znaš kao to metal. Tebra, to ti je sve vreme fresh. Jer, znaš, nisi siguran. Znaš, ono, ta manga uhvatiš, ono se promeni. Nisi siguran kad će Božić. Da. To je meni... Dar je stari kalendar ili novi kalendar. To je meni jedna od najzabavnijih pesama koje ono, znam, jer baš iz tog razloga što je sve vreme nenormalna. A poznato je, znaš, ono, božićna ta neka melodija, ali kao, nije kao, baš je ono zabavno. mega. Christmas time of year. Da, baš smo tu negde. Ostali smo bez pića, brate. Pa, ja imam.
Još malo, imam ja još malo, ali... Naš, imam možda... ja još malo. Mm. Imaš malo vode, imaš ti dosta ljute paprike, znaš. Da. Pa nisam ni nameravao celo da pojedem. Dobro, polako, ali je dobro. Imamo... Želje su jedno, život je drugo. Nikada. Pazi, ja to mogu, ali samo bi bila agonija i mučenje. Nemam sad potrebu za tim. I time transcendencija? Nemam potrebu, treba slobađa. Za transcendencijom. Dovoljno sam transcendentiran. Kao za one koji slušaju prepodne je, znaš ga. Mada više nije, ne znam nikoliko koliko sedimo. Pa kao više, već, više pet. Ono. Da, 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 dobri, tri sata smo sigurno bili, ono, lagano. Mislim više. Ne bih znao. Više, više. Jesmo, a? Do, bok ja tema. Ne znaju. I ja čemu ne panjimaju? Ne panjimaju, tako je. Da, to sam, ovaj, to smo ti i ja pričali. Inače, životna želja mi je, mislim, jedna od mnogih, između ostalog. Ovaj, i jedan od razloga zašto sam kao... Ste zvao u ovaj podcast. Da, ne, počeo svoj YouTube kanal. Jeste, nije bila ideja samo da pravim podcast, nego da kao, naš, snimam još neke druge stvari. Kaleptov. Galebovizija. Ovaj kao minimaks vizija samo galebovizija. Ovaj da leto nadi. Da te se sećaš kada su na trećem kanalu imali poslepodnevni program sa tipa Ade Ciganlija. Leto nadija kaže. Jeste to tako zvalo? Leto nadi, to je svaki dan bilo. I ovaj, popodne nešto... No, da, tom, da, nešto tipa... Vreme sjeste, evo, da. To ime. Od 12 do 3, nešto tako, tako da. Tako nešto, da, da, da. I to kao pevači pevaju na splavovima. Sjećam se da DJ Munja puštao kao muziku, nešto, kao DJ na... Pazi ti, koji je to koncept bio, vrate. Dosta loš, ali dosta dobar istovremeno. Ne, znaš kada kad je nešto dobro i loše u isto vreme? Kao Gricko. Znam. Ovaj... jedna želja mi je da, da putujem vozom Moskva-Vladivostok. To kao i da obiđem, ali da, da, ali da obiđem i sve između ono što može kao Bajkalsko jezero, ne znam, da klopam ono da izađeš hranu, ono na stanicama. Da izlazim na stanicama. To je tamo izvodljivo, potpuno. Koncepcija pa da. Je takva da ti možeš da izađeš i ulaziš u voz, da budeš dan, dva, tri, pa se vratiš, pa mislim, kupiš kartu da imaš recimo 3, 4, 5 izlazaka, ulazaka, mislim da to tako ili je možda vremenska karta, tipa ili da traje karta, da. Pa samo ulaziš kad ti odgovara, da. Izlaziš sve dok si unutar tog vremenskog perioda. Na. A šta kao trans, ona neka... Transsibirska železnica, da. Znači ulaziš u Moskvi. Ja sam za. I ideš do Vladivostoka, znaš, kroz imaš Japan. Imaš transsibirsku, transmongolsku i tako trans... Je. Još neku. Ne znam, znam za transmongolsku. Zavisi, do... zavisi gde završaš. Je. Jedna završava u Vladivostoku, druga završava... Ulan Bator. A treća, ja mislim, neki... To ne znam. Peking moguće. E da, ima za Kinu možda neka, ali to možda jeste i transmongolska možda ide za ide tako, znaš. Mislim da da su tri, al moguće da grešim. Nisam skoro se ono da, i ova i to sam baš sa tom Transsibir Transmongolija, zapravo mi je bila ideja da idem kad idemo? Eto, bila mi je ideja zapravo da idem do Sankt Peterburga, jer tamo onda dočekam tipa to ili Belu noć ili Aurora Borealisa. Vidi ga ovaj, brate. Ima tu još neke stvari koje ih volim vidim i onda ima taj neki ponoćni voz od Sankt Peterburga do Moskve. To koji... sam išao tim vozom. Stvarno, a? Da, od Moskve do ovaj, Sankt Peterburga i on kreće iz Moskve u ponoć. I stiže u 7. Jeste, stiže 7 ujutru i to je jako, prvo, mnogo lep taj voz i nisu ni jeftine karte tu uopšte. Da, da. Znači, putuješ 7 sati i kupeji su vrlo čudni jer ti ulaziš, svako ulazi u svoj kupe s polja. Nema kao vagon pa ideš na nešto, da. Nego svako ima svoj ulaz, direktno izlaz. Voz, da. Da, i mi smo imali spavaća kola, to sve tako uštirkana posteljina divno. I onda te ovaj, u 6:30 počinje Čajkovski. Stvarno? Da. I tako te bude. Što sa razglasa ti, kao? Sa razglasa i onda ti donose doručak, a doručak je onaj njihov super raženi hleb crni, puter, dimljeni losos i imaju čaj crni koji se zaslađuje slatkim od višanja ili nekim nešto. Uje, da, to je kao nice, doručak. Nice. Da, mnogo je lepo, baš je stvarno onako. Da, ja. I onda sam dobro... Da, ta karta je ono... Pa skoro nije... kao avion košta. I moja ideja je zapravo bilo da odem u Sankt Peterburg, imam stvari koje bih volio da vidim tamo. Ima taj neki kafana... koja se zove Beograd, u kojoj je zapravo Dostojevski počeo pisanje svog romana Braće Karamazovi, gde je ono poglavlje čuveno... Dobro.
Okay. Jedan od najlepših grada. Nema veze, imam svoje šta bih volao u Sankt Peterburgu da vidim i onda da idem taj ne, nisam ponoći... zbog tebe, nego zbog ovog dela. U ponoć kada se sedem na taj voz, pa onda da stignem u 7 ujutru u Mosku i onda da presedam tu za Moskva-Vladivostok, taj Transsibir, i onda imam to Bajkal, ovo ono, znaš, gde bih izlazio i imam prijatelje koji su išli tom trasom i bili su u fazonu obavezno prva klasa kola, ne znam, i fora je kao da ne nosiš svoju hranu, to nego da izlaziš na tim stanicama, da te žene to, dolaze da sa posluženjima, da jedeš lokalna posluženja koja se nude na svakoj tih stanica i imaš da biraš, sad sam zaboravio koja fora sa tim kartama, jer ti imaš ne znam koliko stanica, to se tipa 10 dana da, se putuje, razumeš? I onda imaš da pres, koji je ekspres, koji ide, ne znam, ovako, koji preskače ovoliko stanica, koji ide direktno, znaš, imaš ti da biraš tu. Ja bih izabrao tu neku, znaš, da imam, da izlazim i da se zezam, da se vraćam, da odem do Vladivostoka, da su rekli fazonima ništa, i onda odatle da vatam Transmongoliju do Ulan Batura. A nije to Transmongolija. Transmongolija ti je... Isto ti kreće iz Moskve, Da, ali ima... i ide neko vreme, ja mislim, isto tako sam ide od dole, tako je. Ali ima i od Vladivostoka da se vraćaš. Pa da ideš za dole. Da, nego, na, ja sad ono, da se ne vraćam... cenim opet formu pre suštine. Kao nije to. Ti to trans, Moska. Znači, nije mi fora da se vraćam nazad za Moskvu, nego da se spustim za Ulan Bator i onda tamo ima nekih genijalnih stvari, razumeš, da tim stepama možeš da noćiš, da svašta tamo nešto može se dešava, pošto taj Ulan Bator je pola selo, pola grad u suštini. I imam tamo, sam čak i našao neke fiksere zbog nekih priča koje sam hteo da pričam odande i onda imam kontakte zapravo lokalaca tamo koji su super, super veliki gotivci preko nekih prijatelja odavde koji su zapravo živeli tamo. Volio bi ja to da ovi... A te prijatelje znaš i ti, razumeš, između ostalog. Ali neću sad da ti hotkaš. Da, i, ovaj, i onda bih volao odatle da se ono, spustim do Kine, do Pekinga i odatle avionom nazad za BG jer je to najjeftinija karta, znaš. A gde je tu more? Kao sam... Ali kao to mi je bila želja i onda sam razmišljao tako nekim stvarima i kao bilo bi super, zamisli da, znaš, sa to jedno celokupno iskustvo se ovekovečuje negde, ono, kamerama, šta ti ja znam, i da se to pakuje kao nekakav vlog, nazovimo ga tako, ovaj, gde bi bila samo takva neka putovanja gotivna, znaš, ono, ne ništa tradicionalno turistički, ništa, nego prosto... Zato što neko to, novo iskustvo. Da. Da, ali to su opet neki simboli koji su svojevrsni nama. Znaš, ja se sjećam kad smo mi bili u osnovnoj školi, jedna od retkih stvari koje sam u osnovnoj školi naučio, kao najduža pruga na svetu je Moskva-Vladivostok. Znaš, meni to ostalo negde tako urezano, razumiješ? Znaš, sam, kad sam imao fazon 9 godina, bio sam fazon, bilo bi zanimljivo proći najdužom prugom na svetu Moskva-Vladivostok i tad nije ostalo. Znači, i onda ima silni tih nekih destinacija koje su nam tako ostale kao klincima. Znaš, kao kineski zid, da ođem, obiđem peške ceo. Ja sam, moram da kažem, ceo. Skoro sve ispunio te stvarno? Klinačke, da. Mi smo pravili geografski, ozbiljno, pravili geografski atlas. I onda smo tu sekli, kao, i onda baš se toga sećam živo, da mislim da mi nije ništa ostalo. Ostali su mi zamkovi Loare, da to se spustim Loarom, to bih volao da vidim. To nisam, ali ovo, imam druge želje, ja bih jako volio na Prokletije da idem. Da? To bi, da, to mi, i u Etiopiju, ali ovo, na Prokletije jako je nešto, mi ovo, to stoji kao baš velika želja, jer mislim da je priroda oduzima dah. I uopšte to sve nekako da me privlači. Ja nisam skoro ništa od toga ispunio. I volio bih baš, to mi je ono, te neke stvari koje nisu uopšte... tradicionalno poznate, ne znam, turističke destinacije ovako ili onako, ali nešto što mislim da je apsolutno vredno i treba proći, treba doživjeti, treba videti i treba na neki način da se ove koveči, znači to mislim da su neke stvari koje bih baš volio i da ih nekako snimim i ono, zabeležim i da to ostane i da to bude negde kao na jedne strane kao vodič za one koji bi da putuju, znaš, i s druge strane prosto nekakvo informativno iskustvo i nešto što bi se možda zabeležilo neki lep način. Prosto, eto. Tako te neke stvari i destinacije. Recimo, jedna od stvari koje su mi ostale, to smo ti i ja pričali više puta, kako ljudi odavde imaju potrebu da kada govore o egzotičnom, kada govore o meditativnom, ovakvom ili onakvom, uvek se gleda nešto što je daleko, nešto što je nedostupno, znaš, kao u nekakvu ono psihodeličnu introspekciju, kao moraš u Amazon,
Ne, brate, ne moraš Amazon. Da, možeš, na taru. Možeš gajbi, brate. Možeš gajbi, brate. Gajbi. Znaš, uopšte ne moraš Amazon i nije time iskustvo autentičnije. Man, da, tako znaš, to tako. Kao, ne, nije ti to isto opet kao to kada put, u Peru. Put u središte sebe. Te, ja sam bio u Peru, znaš šta sam mogao da biram? Mogao sam da biram, pošto sam bio tamo 12 dana, to jest manje sam bio. Jo, sećam se, bio si u Machu Picchu. Da, ovi, mogao sam da biram da li ću da jedem ayahuasku ili ću da jedem ayahuasku. I chose to eat. Jer, mislim, ja bi otišao, na primjer, na taj put transsibirskom železnicom da probam u svakom tom mestu šta ima, brate, da se jede lokalno, što nikad nisam probao. Mene to zanima, mene to inspiriše, mene to loži. Još bi neku ziku pravio usput u različitom ambijentu, naš, ono kao na Tajlandu što sam napravio muziku koja je naš netipična za mene, tako bi i ovde, zamisli u vozu, ono čukam neku ziku. Naš, da. Kao, ali ljudi ovde razmišljaju klišejima, jer to kao idem sad u Indiju da meditiram, njihovima, oni neće te prime tamo uopšte, jer to ne postoji zbog turista kojima se digo da dođu iz Evrope, da su ljudi tamo zbog sa jednim svojim ciljem, ti tu smetaš. Šta, nisi hinduista, ćao, no, nema šta da razgovara s tobom, ti, on neće da bude turistička atrakcija, slično je na Svetoj Gori, jedan moj drugar je bio razočaran, jao, pa niko nije hteo sa mnom pričao, pa da, nije došao s tobom da priča tu. Da, bukvalno. Mislim, da, ono što, zamisli, ono, da, imaš ljudi, ti i imaš on. Ali iz neke egocentrične pozicije to posmatraju, kao da se sve stvoreno da bi oni sad doživjeli neko iskustvo kako su pročitali u Glori da bi trebalo da izgleda. Mislim, ja bih egocentrično se ponašao, u smislu, ja bih išao na moje iskustvo, ali, znaš, ono, ti sada misliš da neko će sad sve podrediti? Naravno da neće. Brate, ja sam tu da napravim svoje iskustvo. Tako je. Da. Pazi, neko se odrekao sopstvenog života da. I svega zauvek da bi kao, znaš, živeo jedan život posvećen nečemu i sad ti turiste voziš. Kao reci nešto pametno. Znaš, to kao komičar reci nešto smešno da. Ili, znaš, to je kao kad odeš u zoološki vrt. To je isti princip. Da, meni je zoološki vrt pakao. Jeste. Bukvalno, brate. Znaš, pakao. Pate životinje, a ti ih gledaš, ono, da. Pipkašiš nekim, da. Ono, i ono, i pakao mi je, sad bih iskoristio priliku da apelujem, nemojte se slikati ono s tigrovima, znaš, tim životinjama, predatorima, koji su drogirane, i one se drogiraju, godinama ih neko drogira da biste vi debili ih grlili, da. I kao, jao, kao ja sam hrabar, evo slikam se s tigrom. Mislim. Da, tigar, brate, na ono, Xanaxu, tigar na godinama, da, baš je to strašno i tužno. Što bi Marko rekao, nebenefitarne droge. I nekompatibilna životinja. Da, barem tigar nešto iz toga dobija. Da, znaš. Nope. Nego ništa te, brate. Dobija pare taj koji ga drogira. A, dobro, dobro. E, drugari, mislim da smo stigli do samog kraja, brate. Bilo je mučno u povuku. Cara do duvara. Ne, hteo sam, mogli smo mi još, ali smo ostali bez kartica da snimamo materijal, tako da ćemo da nastavimo ovo. Ostali smo i bez flaše pelina, tako da ćemo nastaviti druženje. Imamo limuna. U salonu. Imamo limuna, imamo dobro. I još pića. Dobro, ja limunca. Ne pijem. Ja ne brijem. Ja ne pijem od 2009. Isto, ja ne pijem već 3. Ajde, to je to. Stigli smo samo kraja. Hvala vam puno. Srećan rođendan. Hvala puno na rođendanu. Hvala što si me zvao. Yes. Hvala. MKDSL Bandcamp. Ostavit ćemo link, podržite Mareta, podržite autorsku muziku. Snaga bilja, YouTube stranica, knjiga Kako sam postao putnik i prestao da budem turista. Ostavit ćemo link da možete kupiti knjigu. Rock and roll. Za ove specijalne stvari morat ćeš da otvoriš Patreon. Tako je, pa ćemo da pričamo o tome. Nas možete podržiti mesečnim pretplatama preko Patreona i jednokratnim donacijama preko PayPala. Hvala svima koji nas podržavate, hvala svima koji nas gledate. Naravno, like, subscribe, share i sve ostalo. Hvala puno, to je to. Kraj. Ćao. We'll be right back.